moj pradeda je rođen u mestu koje se zove Ram Singh Vala, nekih 2 kilometra od pakistanske granice, u Indiji sad, u Panđabu. Jel? Mene je zanimao film od uvek, još od ono, teenage doba, ali dokumentarni film, ono što mene tu zanima je, što mi se čini da se u slučaju dokumentarnog filma kamera prilagođava stvarnosti, a ne obrnuto. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo, samo da se zahvalim svima vama koji ste skliknuli to crveno dugmence i zapratili našu stranicu, odnosno naš kanal. Mnogi od vas, više od polovine vas koji nas redovno prati, nisu zapratili naš YouTube kanal. Vama to ne znači mnogo, nama to zaista mnogo znači zbog posla, zbog algoritma, zbog vidljivosti, zbog svega i svačega. Tako da kliknite to crveno dugme subscribe, to jest zapratite naš kanal i hvala vam puno na tome. Želimo također se zahvalimo našim partnerima iz prvog regionalnog streaming servisa koji se zove Pickbox Now, što piše na mom mikrofonu. Puno su vam govorili o njima, već ste se malo upoznali sa njima, a ovoga puta oni slave rođendan. I zbog toga što slave rođendan organizuju neverovatnu promociju, 50% popusta na, za prvi mesec svima vama koji se registrujete sada, odnosno koji se registrujete do 14.5. u ponoć. Dakle, do 14.5. u ponoć, svi vi koji se registrujete dobijate 50% popusta na prvih mesec dana i možete odmah da uživate u genijalnim skandi i britanskim serijama, ali i brojnim filmovima, ne samo holivudske produkcije, nego i evropske produkcije. Kliknite na pinovan komentar na ovom videu, registrujte se i ostvarite 50% popusta na prvih mesec dana. Također, već smo vas upoznali sa Vozi aplikacijom, našim partnerima iz Vozi app, to jest Vozi aplikacije u pitanju digitalna revolucija, inovacija u svetu, asistencije na putu. Ovoga puta želim da vam predstavim njihov paket Vozi Evropa, koji pokriva celokupnu Evropu, uključujući i Srbiju, kao i sva ostrva, uključujući i Grčku, što znači da je odličan za planiranje predstojećih letnjih odmora. Pored toga, svi koji se registruju na Vozi Evropa dobijaju i Vozi 42 poklon paketa za prijatelje koji su odlični za asistenciju u lokalu ili u gradu. Kliknite na link u opisu ovog videa, napravite profil na Vozi app i uživajte u paketima koje ćete dobiti, koji pokrivaju dakle celokupnu Evropu, kao što smo rekli, uključujući Srbiju i sva ostrva, uključujući i Grčku. Također, želimo se zahvalimo i našim partnerima koji su tu sa nama od samog početka ovog podcasta. U pitanju je Volt, kao što znate, to je sajt za dostavu, kućnu dostavu. Pored ostalih namirnica, dostavljaju vam i brojne druge potrepštine za kuću, tako da uopšte ne morate da izađete. Ono što treba da uradite jeste, ako niste na Voltu još uvek, da napravite profil, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine, tako da lupite pauzu sada, poručite nešto na Voltu i uživajte u razgovoru koji sledi, a razgovor koji sledi je sa mojim novim gostom koji se zove Marko Grba Singh. U pitanju je reditelj, autor brojnih dokumentarnih filmova, umetnički direktor Beldox Međunarodnog festivala dokumentarnog filma u Beogradu, a teme koje smo pokrivali su brojne. Uživajte u razgovoru koji sledi. Mare, kućo, šta radiš? Evo, navikavam se. Juče sam bio jetlagiran malo, prekiče sam se vratio i sa puta dalekog i tako. Čekaj, prekjuče si došao, a ne juče? Juče, da. Juče? Rano ujutru, da. Da, tako, kad smo se čuli juče telefonom, bio si u kolima sa aerodroma, tako si se vraćao. Da. Odakle si došao? Iz Kuala Lumpura, iz Malezije. Iz Malezije. I to je sad jedan važan i veliki segment i tvog života i tvog rada trenutno. Da. Ali ćemo doći polako do toga. Pre svega, ti si reditelj i autor dokumentarnog filma. Znači, za ljude koji ne znaju, ja sam ogledao 2 dokumentarna filma pripremajući se za ovaj razgovor, ali ti ih imaš koliko ukupno napravljenih? Pa imam 6, s tim što su ta 4, preostala 4 koje nisi pogledao, kratki filmovi koji su rađeni, 2 su rađena baš rano, pred 10 godina na faksu još dok sam bio, i ta prva 2 kratka filma su nekako neki filmovi koji su na neki način probili na scenu međunarodnu, jer na 2. godini sam kolega, moj drug Stefan Ivančić i ja smo napravili jedan dokumentarni film na predmetu dokumentarni film i onda smo slali na festivale, onako entuzijasti, režemo DVD-eve i šaljemo. Koje to godine je bilo? To je 2011.
11. na 12. Čekaj, koje ste godište? 88. 88, okej, okay, okej. Okay. Jer tada još nije bilo ono, ovo što sada svaki festival ima na svom sajtu da se prijaviš, da prijaviš film i da prijaviš i Vimeo link i password, znaš. Tad su se slali DVD-evi. I onda je bio problem što ovaj, u nekim poštama nisu hteli da nam daju da šaljemo, jer ne znaju šta je. Jer nije zvanična kutija, znaš, nije prazan, narezan DVD samo. Aha. I onda je bio problem, neka su bili problemi sa carinom i tako, baš je bilo maltretiranje. Ali smo se mi cimali i ovaj, mislim se Stefan je imao tu neku listu od ovaj, nekih 50-60 festivala koji su bitni u Evropi i svetu. I onda smo išli jedan po jedan. Da, da. I desilo se da moj film, taj Kasno smo se sreli se zove, koji je zapravo snimao sam Papketa, Zorana Papovića. Ne znam da ga znaš, to je lik koji je ispred KST-a tamo na ćošku knjeginje Zorke Ivana Milutinovića i Bulevara prodavao cveće, ikone pa jedno 20 godina. Brada, onako kosica, sreda. Znači Ivana Milutinovića, znam, to je ona sa Vračara što da, piči. Ispred KST je stajao, znači na tom semaforu. Čekaj, znači to je Ivana Milutinovića gore skroz izbijena Bulevar. Da. Da, znam, i onda i na uglu s Bulevarom, je li tako? Na uglu s Bulevarom i tu preko puta KST-a. Tako stvari, je, s tim što je on nekad je stavio preko puta, ali nekad je ispred KST-a, mi smo taj izlazili u KST 2007. sam imao koliko? Od 2007. sam počeo da izlazim i od tad sam ga upoznao. Aha. I onda kad je došla tema portret, nekako mi je bilo drago, imao sam želju da snimim njega, da nekako ostane nešto tu ovaj, u našem tom prijateljstvu. I ovaj, film je bio, dakle, jedna njegova noć i upoznavanje ljudi tokom te noći. Dakle, on je tu, ljudi koji mu prilaze, druže se i onda se ujutru u tramvaju završava. Dobro, i sad, i taj film, eto, imao sam sreće da je festival u Nionu, u Švajcarskoj, koji se zove Vision Durel, koji je jedan od, pa recimo, u Evropi 3 ili 4 najveća festivala dokumentarnog filma. Njihov tadašnji direktor, Luciano Barizone, me pozvao lično u program koji se zvao First Steps, znači program za klince. Da kažemo, početnike, da. Za klince. I to je moj prvi festival u životu. A što je onako, znaš, mi smo to krenuli da šaljemo malo te, ono... Ko indijanci. Pa, recimo, znaš, nismo toliko znali o tome koliko sad znamo i nismo znali kako će to se završiti, da će svi danas poodbijaju ili da ćemo proći negde i tako. Mhm. I eto, to je moj prvi festival. Čekaj, šta si ti studirao? Filmsku režiju. Da, mislim, ali kao na FDU si bio. Na FDU si bio. Ali kako i zašto baš dokumentarni? Ajde sad da pomenemo samo još jednu stvar. Pored toga što se baviš dokumentarnom filmom kao autor i kao reditelj, jel te? I da si imao i finu turneju festivalsku sa ovim Rampartom, jel tako? Tako je, da. Ali pričat ćemo i o tome. Ti si između ostalog povezan i sa Beldoksom, Beogradskim festivalom dokumentarnog filma. Na koji način? Ja sam od 2018. godine umetnički direktor Beldoksa. To. To je, znači, sad je pet godina. Pet već, godina, znači. 2017. sam radio samo domaći takmičarski program, kao selektor domaćeg programa, i onda 2018. sam postao umetnički direktor, što znači da na neki način trudim se da usmeravam neki kurs, pravac kojim mislim da festival treba da ide. To sam baš teo te pitan, što znači biti art direktor dokumentarnog filma? Pa znači, dakle, kreiranje programskih celina sa svojim kolegom Igorom Stanojevićem, koji je head of programming, znači glavni selektor, uglavnom odabir filmova, odabir žirija, umrežavanje sa ostalim festivalima po Evropi, dosta putujemo po drugim festivalima dokumentarnog filma, pravimo neke vrste to povezivanja. Da. Dosta tu ima stvari, to nije samo program u pitanju. Dakle, opredelio si se u suštini za dokumentarni film u životu. Sad pravo pitanje, ja obožavam dokumentarizam to i ono što mi je veoma drago jeste da su streaming platforme, da su savremene tehnologije svojim umnožavanjem i jeftinoćom zapravo omogućile da snimanje dokumentarnog filma postane daleko jednostavnije nego što je to bilo ranije, barem kad govorimo o tehničkoj izvedbi.
ti sada možeš mobilnim telefonom da snimiš dokumentarni film, znaš, ako i ukoliko imaš dobru, jasnu ideju i ono, umeće da to uradiš na telefonu, možeš zapravo, no, mogućnosti su ti otvorene. I mi sad imamo praktično, možda čak i inflaciju dokumentarnog sadržaja kroz sve te platforme i svašta tu ima što je i bez veze i ovako i onako, ali nam je dostupnije više nego ikada pre i gro tog dobrog sadržaja. Sviđa mi se također što su ušli i sada ono kao docu-series isto također, što je to što je relativno nov fenomen također za ove uslove. Ja ne znam, neki prvi docu-series koji sam eventualno gledao možda bio ono Adam Curtis, ono Century of Self ili tako nešto s ranih 2000-ih, da ima kao 4-5 epizoda nečega. Ali otkud dokumentarni film? I kao, zašto baš dokumentarni film u tvojom životu? Šta je tebi dokumentarni film? Pa, prvo, što si rekao za hiperprodukciju, to, mislim da je to došlo s digitalizacijom svakako. Pa da. Da je to prelazak iz analognog u digitalno doba, da je to dosta olakšalo zapravo. Kako ne? Ono što je Žilnik je spomenuo to jednom, kad su ga pitali nekad sad, ovo ono, da osjećate nostalgiju za, ne znam, uslovima rada ranije i to, pošto neki ljudi nekada romantizuju ta, uvek, to, ljudi su skloni tome, jel? Da uvijek neke stvari iz prošlosti se romantizuju. Pa romantizuju on je rekao, proces rada snimanja na traci. Ono. Da, mislim, ne, super je traka, naravno, ima nešto svoje, ima nešto što je nezamenljivo, da, ali proces taj, on je rekao nešto, parafraziram, da se pre 150 godina do Beča putovalo, ne znam, na kočijama 2 nedelje, a danas sedneš u avion i tu si za, ne znam, sat i po vremena. Tako je poredio situaciju i proces rada tada i proces rada mladih danas. Mm. To je s mogućnosti koje su im otvorene. Jer otvorene je zaista toliko je lakše. Što kažeš, mobilni telefoni. Nisu nužno i mobilni telefoni, mislim. Ti možeš sada uz mnogo manje para da priuštiš sebi neku opremu. Da, jeste. Kako tako? Ali otkud dokumentarni film u tvom životu? Šta je to što, zašto je dokumentarni film tebi važan? Šta je to što razlikuje dokumentarni film? Ti si režiju studirao, nisi? Ja sam studirao režiju, da. Imali smo igrani film, imali smo filmsku režiju predmet od prve godine. Dokumentarni film je došao tek na drugoj godini, a na trećoj imali televiziju, TV režiju i režiranje, dakle TV režiju 3, TV režiju 4, TV drame i tako dalje, ali mene je zanimao film od uvek, još od ono, teenage doba, ali dokumentarni film, mislim da ono što mene tu zanima je, što mi se čini da se u slučaju dokumentarnog filma kamera prilagođava stvarnosti, a ne obrnuto. Ne znam da razumiješ, znači u igranom filmu je obrnuto donekle. Jeli? Ti sve podređuješ kameri, jel? Na neki način. A u dokumentarnom filmu je kamera ta koja mora da se prilagodi zapravo dešavanjima. I ta istina, istinitost koju nosi sa sobom, autentičnost, to je neka vrsta kreativne stvarnosti, jeli? Da. Mislim da je to jako bitno. Mislim da je jako bitno to što dokumentarni film obrađuje teme koje bi vrlo verovatno ostale nevidljive. Jel? Da, jedan dobar deo dokumentarnog filma. Mislim, s druge strane, ono što se meni dopada kod dokumentarnog filma za razliku od igranih varijanti, mislim, nisam nikad učestvovao u igranim varijantama, pa nemam pojma, ali u dokumentarnom jesam. Jeste što mora da postoje, zavisi šta slikaš naravno, ali postoji određena vrsta pripreme koju moraš da uradiš zato što imaš određenu dozu nepredvidljivosti okolnosti i što neke stvari ako želiš da zaista budu autentične moraš da ih čekaš, moraš da čekaš trenutak da se desi i moraš da budeš spreman da taj trenutak uhvatiš. Lupiću na primer, recimo ako govorimo o dokumentarizmu koji se tiče ono, života u prirodi i hoćeš da snimiš neku životinju. Ti, brate, moraš da je čekaš. Ne možeš da organizuješ da ti je dovezu i da je iz kave zapuste da je ti slikaš.
Znaš, ili ako hoćeš da snimiš neki konkretan detalj, neki konkretnu stvar u životu te životinje, ti moraš da čekaš period kad se, ne znam, pari, pa ovo, pa ono, i da osmisliš način kako da ih slikaš, a da ne budeš invazivan kada je njihov habitus, kada je njihovo nastanište u pitanju, jel ti? Da dobiješ prirodne reakcije i šta ti ja znam. Ili za ljude, za neke... Za ljude pogotovo, mislim, za ljude je ta pitanje poverenja jako bitno u dokumentarnom filmu, da. Znaš. To je možda najbitnije meni. Da, to znaš, sam... Da ti zapravo ne budeš nekako invazivan, da ti, jer ti zapravo i ne možeš da napraviš dobar film ako neko ne želi da bude u filmu, jel? Ako tako to je na silu, razumeš? To je, mora da bude jedan proces koji ne mora nužno da se završi prijateljstvom, ali se nekada i završava, znaš. Mm. Ali je poverenje je ključ. Evo recimo taj prvi film koji sam radio, mislim sad je to primjer od pre 10 godina, ali to je bila osoba s kojom se ja, koja je imala poverenje u mene. On je meni rekao da su dolazile televizije da ga snime, da je odbijao sve televizije do sada, mm-hmm. do tog momenta. Jasne. I da jednostavno iz tog nekog uzemnog poštovanja on je pristao na taj film. Pa između ostalog, da, i taj odnos poverenja se gradi vremenom. Ti moraš da investiraš vreme ozbiljno i da budeš iskren u tome, i onda ljudi kad prepoznaju tvoju iskrenost i vide da si investirao i vreme i trud, nekako se otvore i napraviš taj most poverenja preko kog posle malo lakše pređeš, ali to je samo pripremni proces, ono, u nizu stvari koje treba se desiti u dokumentarizmu, koja igrana forma nema. To je proces koji traje sad u zavisnosti od toga opet i od ljudi, znaš, nekada traje kraće, nekada traje duže, nekada je nemoguće. Desi se da napišeš nešto što shvatiš da je neizvodljivo, zato što jednostavno takve su okolnosti da ili ljudi ne žele neki da učestvuju i vidiš da je to jednostavno nemoguće. Da, bolje odustati nego gurati po svaku cenu. Tvoji dokumentarni filmi imaju vrlo specifičnu estetiku negde, barem ovo što sam ja video. I deluje mi, ova dva koja sam video su dosta drugačiji time što prvi, recimo Abdul i Hamza, oni se recimo baziraju na tome što si sad govorio. Znači, mora da postoji konkretno poverenje kreirano na osnovu kojeg na osnovu kojeg ćeš da gradiš priču. Drugi je neka tvoja lična arhiva, pa nema tu prirodu odnosa. Ali ti imaš i dodatne kadrove koje si slikao, koje si ubacivao, imaš određen tempo vrlo specifičan, imaš određenu estetiku, određenu atmosferu, mislim, govorit ćemo o tim stvarima. Ono što je zapravo pitanje jeste koliko je u dokumentarnom filmu važno režiranje u smislu raspisivanja, pisanja potencijalnih scena, narativa i tako dalje, kao tradicionalno, kao recimo u igranoj varijanti, za razliku od dokumentarne, a koliko je nemoguće planirati i treba biti spreman u spontano u trenutku uhvatiti iskrene detalje, momenta. Da, pa to je sad opet klizav teren, jer na primjer i u igranim filmovima ti imaš reditelje koji su apsolutno za improvizaciju, koji nekada čak i nemaju ni scenarije. To su izuzetci, to su ono 0,1%, ali mislim velikana reditelja. Poput Makaveva. Mislim, Godard pokojni isto, da. On za neke filmove imao bukvalno, ne znam, da, za tako, jedan A4 format. A4 tezice, neki to, ali mislim, u dokumentarnom filmu, naravno da je dijalog jako teško, nemoguće napisati, ne? Mm. Mislim, iz mog iskustva govorim, kako se meni čini da kako ja radim i kako, da ti sada akteru u dokumentarnom filmu stavljaš baš potpuno sopstveno napisane reči da on izgovara, to meni nikad nije išlo. Ja sam Abdula i Hamzu pisao tako što sam pisao scene u kojima u zagradi piše oni pričaju o tome i tome i tome. Da, da. I to je scenarijo, se sastoji iz nekoliko desetina takvih scena. I onda sam zajedno sa njima prolazio kroz svaku od njih. Mm. I onda su na osnovu toga šta oni misle da je realno da govore, ili šta nije realno, na osnovu toga smo dalje skraćivali tekst. Jasno. Kako se zove taj postupak? Je li to i Cinema Veritas, ili kako se zove? Cinema Verite. Verite, da.
Pa da, to je nešto... Kada veštački proizvodiš autentičnu situaciju, da. Nazovimo to tako. Znaš, recimo, umjesto da sačekaš da se dve ekipe srećnu, ono ko zna će se sresti za 3 nedelje ili za 10 godina, ti veštački izazoveš da se sretnu, ali to što se desi na susretu je autentično. Da. Otprilike, tako nešto kako bih ja to preveo, sam u pravu. Pa da, mislim, imaš... Sad tu imam mnogo primjera, jel? Mm. Imaš tu neku podelu dokumentarnih filmova, tipova dokumentarnih filmova, okay. Pa bi recimo observational mode, ili observacioni mode bi bio da je posmatrački, da je reditelj nevidljiv u suštini, da je reditelj prisutan, ali da ni na koji način ne utiče na ono što se dešava unutar kadra, znaš. Ali sad i to nekada... To izgleda tako, a nije tako, znaš. Nekada je to što ti kažeš, grupa ljudi koje donekle, jeli, koja se ne bi tada srela, ali su dovedeni tu. Mm. Da, tako da, tu, znaš, nekada je, to su legitimne stvari. To su legitimne stvari. Okej, okay, dobro, koji bi dalje bio? Pa imaš ih nekoliko, imaš znači observacioni, imaš ekspozitorni. Šta je to? To je najgrublje rečeno pa ove dokumentarni filmovi sa recimo History Channel. Aha, okay. Koji ti daju sve informacije, koji ti podcrtavaju informacije, znaš, ono. Imaš ne znam, Drugi svjetski rat, mapu Evrope, naratora koji govori o, ne znam, osvajanjima nacista na zapadu, na istoku, onda imaš osvajanja na zapadu, na istoku, znači, to je mod koji bi pružao najviše informacije. Mm-hmm. Najviše informacija gledocu, ali nekako na uštrb emocije, znaš, jer sa tolikim podcrtavanjem, to je više kao neke, kao predavanje, u stvari. Jasno. Gledaj samo da se ne ljuljaš mnogo ovo desno. Da. Pa ne zbog tebe, znaš što. Da, dalje šta? Imaš poetic mode, koji je totalno obrnuto. Znaš, si gledao Kojanis Kaci, možda, trilogiju? Nisam gledao. Pa kako to? Gledao sam tvoji su prilično poetski. Pa... neki da, i da i ne, da, više su observacioni, zapravo, da. Pa poetski se više oslanja na to da kod gledalca izazove određenu emociju slikom i zvukom, a ne informacijom. Mm-hmm. Znaš. I to je potpuna suprotnost do ekspozitornog moda. Dobro. Imaš dva koje se tiču reditelja koji je prisutan kao akter filma, jel? To su participativni i performativni, s tim što je razlika u tome što u performativnom modu, ne znam si gledao Super Size Me. Jesam, gledao sam, to da. Ti je performativni mod, gde je reditelj u stvari glavni lik. Da. On preuzima film na sebe. Tako je. On testira, ide u McDonald's. Tako, jede mjesec dana samo. Jede mjesec dana, onda vadi ovu... Krv i to, mada nisam siguran da bi drugačije bilo i s nekom drugom hranom. Pazi, on je tu imao vrlo specifičan ugao. Da. Dakle, on je jeo isključivo u lancima brze hrane. Ne znam da li je jeo samo u McDonald'su, ali ajde kažemo da je samo u McDonald'su, ali mislim da je možda jeo i drugim, ono, Burger Kingovima i ostalima. Ali je govorio i o tom marketingu i o tome kako se tretira prodaja tih proizvoda, gde oni tebi imaju obavezu da te ponude. Dakle, on neće sam da traže, recimo, hoćete, na primjer, traži sendvič, no. Pa oni kažu, hoćete obrok možda, ili hoćete li X king size obrok. Dezert ovo. Znači, ako ga ponude, onda će da pristane. Svaki put kad mu ponude više i kad mu ponude još nešto, da pristane na to. Znaš, i onda je samo po tom principu jeo, i znači merio se, vadio krv i šta ti ja znam pre toga i onda nakon toga. I nakon toga ono holesterol neki. Ne samo ajde holesterol, nego što je on zapravo imao precirozno stanje jetre i ne znam šta sve, ono, kad su ga pregledali na sistematskom pregledu, katastrofa se pokazala, znaš da. Ali imaš te participativne i još ono, u Americi je to dosta popularan, mogu da kažem. Pa Michael Moore recimo. Michael Moore, jeste. A s tim što je, imaš participativni i performativni. Performativ je kao gde je reditelj zapravo glavni lik, da. A participativni je reditelj učestvuje unutar slike, ali nije glavni lik. Da. Znaš, gde on vodi priču. Znaš, ono kad imaš kao gde
Pa Michael Moore je to dobar primer. To je. Participativni je više Michael Moore, da. Da, ovo je performativni, da, zato što se zapravo dešava nešto samom, na, samom reditelju kao akteru. To su sitne razlike, ali eto to, da. Pa dobro, nisu toliko sitne, znači jednom kada počneš da radiš, ti moraš da imaš jasno definisano put kojim hoćeš da se krećeš. Naravno, naravno, ali kao i svemu, znaš, te podele, znaš, uvek ima pomalo svuda od svega, znaš, jako su retki primeri da je nešto baš 100%, ovaj. Da. Tako ako jeste, znaš, i observational u tom principu, gde si ti nevidljiv, ti imaš pravo da donekle usmeravaš aktere, znaš, nije sad to kao da si potpuno... Da. Sad, pored toga što je dokumentarni film važan sa tih aspekata, pričat ćemo još malo i o tome koje su negde razlike u ulozi onoga što dokumentarni film donosi u odnosu na igrane forme, o tim istinama koje zapravo saopštava i gde je negde, čini mi se, dokumentarizam bi trebalo da bude jedno dobro ogledalo društva. Znaš, i civilizacijski... Ne samo da bi trebalo, nego jeste ogledalo društva na neki način. Mislim, zaista ja mislim da je dokumentarni film je preduslov za neko zdravije društvo, jel? Kako, na koji način, zašto? Pa zato što nekako na primjer, sad sam na Major Doksu u oktobru na Majorci, bio Rampart i bio je bio selekciji sa 7 filmova. Bio film neki iz Gvatemale, Silence of the Mole se zove. Silence of the... Of the Mole, krtice. A, krtice, okej. Okay. Koji se bavi likom koji se infiltrirao 70-ih u tu njihovu, taj njihov režim, koji je bio dosta onako brutalan, jer to je trajalo 20 godina, taj njihov građanski rat i ta hunta. I koji je na razne načine spašavao ljude od toga da budu ubijeni, jel? Mm-hmm. Koji je dobijao spiskove i onda je preko preko nekih ljudi, jel, preko kurira javljao im da treba da beže iz zemlje i tako, spaso je gomilo ljudi, znaš. I to mi je bilo onako, ja nisam ništa znao recimo o tome, znaš. Da. I nisam znao i ko zna koliko postoji takvih stvari o kojima se ni ne zna i dalje, znaš. Samim tim što je to ostalo zabeleženo, jel? Mm. I što se takve stvari beleže, i što dokumentarni film kao takav nekako na uvek na svaki način se trudi da da takve stvari, jel, da izađu na videlo, jel? Mislim da je da je dužnost dokumentarista da se bave istinom, jel? Da, dobro, jeste, na neki način apsolutno, sad je stvar samo tome na koji način će to izaći na površinu. Meni je zanimljivo također posmatra kako se dokumentarni film menja kroz vreme, jedan isti dokumentarni film, znaš, kako stari i ostaje zapravo s jedne strane dobrim svojim delom zamrznut trenutak u vremenu. Jedan duh vremena, jedan istorijski događaj ili nekakva ličnost ili zavisi o čemu je dokumentarni film, ali kako vreme odmiče, menja se način na koji ga vidimo, menja se način na koji posmatramo celokupan taj istorijski period i on dobija na vrednosti ogromno i kao nekako arhivsko blago i kao nekako svedočanstvo i kao nekakav dokument stvarnog života na koji je postojao tada u tom trenutku tih stvarnih ljudi, njihovih stvarnih misli, osjećanja ili šta god je to bilo što je snimano. I onda kada posmatraš starije dokumentarne filmove sa vremenskim odmakom, a vrlo često i emocionalnim odmakom u odnosu na situaciju, ukoliko je neka situacija koja je bila važna, teška, ovakva ili onakva, ti daje jednu novu perspektivu i objašnjava ti i oslikava, negde osvetljava tvoj sopstveni život, društvu u kojem si živeo i u kojem možda živiš i dan danas ili koje je bilo preduslov za društvo u kojem se nalazimo danas kao jednu poveznicu, osjećaš taj kauzalitet i doživlje da je život zapravo jedan kontinuirani niz gde ništa ne nastaje ni iz čega, nego smo mi svi zapravo nešto nasledili. Onda nam omogućava da osvetlimo šta je to što smo nasledili i na koji način mislimo to što mislimo i znamo to što znamo.
Znaš, i onda kad uđeš u materiju toga, stvari onda postaju nekako opipljivije i onda možeš i posle i da ih menjaš kada razumeš njihovu prirodu. To mi se čini negde da dokumentarni film zapravo radi na mnogo načina. Ovaj, ali kad govorimo o domaćem dokumentarnom filmu, kad govorimo o internacionalnom dokumentarnom filmu, kad govorimo o digitalizaciji koja je pomenuta, mnogo se stvari promenilo. Mislim da je sada izbor daleko veći, da je dostupnost dovela do razmera potpuno ne, ono kakve nismo mogli da sanjamo, da naravno ima tona loših stvari, ali ima i tona dobrih stvari. Koji su to trendovi koji se trenutno u svetu pokazuju, vodeći pošto vrlo pretpostavljeno pratiš i festivale i sve, i šta je to što se dešava sa dokumentarnim filmom ovde? I koja je razlika? Pa, što se tiče naše scene, mislim da ide, uzlaznom putanjom. Mislim da naravno opet više faktora zašto je to u jednom trenutku onako recimo 90-ih ili 2000-ih smo imali rat Rasulo, raspad Jugoslavije, sve što ide uz to. Imao si na neki način kraj jugoslovenske kinematografije. Dobro. I onda u suštini iz tog pepela su krenuli da se stvaraju kinematografije pojedinačnih republika. Okay. Znaš, i sad imaš jeli, hrvatsku kinematografiju, bosansko-hercegovačku, srpsku i tako dalje. I mislim, to je jedna velika trauma u stvari, u svakom smislu, znaš, pa i u ovom. I to je nešto zašto je trebalo vremena da se donekle zaleči i da se donekle osvrnemo ka tome što se desilo. Znaš. I zato mislim da je bilo potrebno neko vreme da bi jednostavno sazrelo, da bi sazrelo taj pogled u prošlost. Okay. I da kroz pogled u prošlost dođemo i do sadašnjosti. Okay. To je jedna od stvari koja je doprinula tom porastu recimo po posljednjoj deceniji dokumentarnog filma ovde. Jer zaista kad pogledamo nekako, evo recimo posljednjih 15 godina mi imamo nekolicinu, desetak autora koji su bili na najvećim svjetskim festivalima dokumentarnog filma. Sad neko će reći to, festivali, ovo ono, znaš, uvek ima ljudi koji na neki način se trude da omalovaže sve, ali činjenica je da ako poredimo ovih recimo 10 godina, pa 10 godina pre toga vidi se veliki napredak. Imamo Milu Turajlić koja je uzela glavnu nagradu na IDFI, koji je najveći festival dokumentu filma na svetu, recimo. Imamo... Koji je to festival? IDFA, International Documentary Film Amsterdam. U Amsterdam, da. Okay, dobro. To je, mislim, kao teško da može dalje od toga. Sa drugom stranom svega, to je 2016. 17. Imamo Mladena Kovačevića koji je sa prethodna 3 ili 4 filma, već svaki film ima premijeru na Merry Christmas Eve-u, ima u Rotterdamu, ovaj posljednji ima u Karlovim Varima, pred toga u Nijonu, u Feed Marseille-u, to su sve recimo u top 10. Jel? Da, top mi smo, 5, ovde, 10, mi smo ovde jednu epizodu posvetili dokumentarnom filmu Još jedno proleće, ali tako? Da, a bio je Zoran Radovanović. Tako je, da, doktor je bio, pošto doktor. Mladena nismo uspeli da uhvatimo. neki drugi put. Po festivalima, stalno. Da. Tako da se nekako tu izgradila su se tu velika imena, zaista. Koga još imamo zanimljivo od regionalnih autora? Pa imamo Ognjena Glavonića sa Dubinom 2. Da, on da, ti jest, je bio tu. Bio mi i on tu, tako je. Pozdrav za Ognjena. Da, pozdrav. Imamo Jelenu Maksimović, imamo Martu Popivodu sa Pejzažima otpora. Imamo, ono što je zanimljivo, imamo Arona Sekelja sa
pejzaži rata, pejzaži mira. Ono što je zanimljivo je što je nekako što je sad opet druga tema sad za razgovor, ali zanimljivo je što je velika većina tih dokumentaraca koji su se pojavili odavde u posljednjih 5 do 10 godina su neki način pejzažni filmovi. Šta znači pejzažni film? Pa i Rampart, na primjer. Pa film koji se, u kome je zapravo baviš se ljudima, odsustvom ljudi. Jel? Mm-hmm. Jer ti, na primjer, odsustvom ljudi i time što jeli, u vizualnom smislu ne snimaš konkretno ljudski lik, nego pejzaže više. Okay. I to je isto jedna od zanimljivih stvari, jer mi se nekako čini da je o onom što smo malo prepričali o raspadu jedne kinematografije i izgradnji druge iz pepela, ovo sad neka baza, jel? Sve samo mirno. Da, slušam te. Ovo sad neka baza, jel? Mm-hmm. Iz koje se nastavlja dalje, jel? Pa mi je zanimljivo što su dobar deo tih filmova su zapravo filmovi sa odsustvom ljudi. Mm-hmm. Ok, da, ali šta je to što ti odsustvo ljudi zapravo daje? Ja sam i gledao, kako se zove ovaj film Nataša? The Eclipse. Da, The Eclipse, tako je. Da, to je potpuno pejzažni film. Tako je. Ali zanimljivo je način na koji vrlo često takvi filmi budu beskompromisni i potpuno van konteksta vremena. Zahtevaju određenu vrstu strpljenja, zahtevaju određenu vrstu stanja uma, jer su vrlo često spori, jer su vrlo često zahtevni i traže da se negde sa posmatračem nađu na pola puta. Dakle, film odradi polovinu posla, ali sad ti moraš kao posmatrač, kao gledalac, da odradiš još polovinu posla, da se nađete na pola puta, da bi ti se ono značenje i smisao otvorili. Zahteva trud posmatrača. Nije samo banalno serviran kao što su mnogi aspekti vizualnog života danas. Počeš od interneta, počeš od različitih video formata koji postoje, da ne govorimo o Instagramu i TikToku, znaš, ono, znači minut video i rokamo i sve ti je jasno prve 3 sekunde i samo scrolluješ zauvek, doom scrolling, što bi rekli. Znaš, dokumentarni film, posebno recimo takvi filmovi poput recimo Ramparta svog, poput Natašinog The Eclipse-a, poput recimo Mile Turajlić sa Labudović Tapes, Reelsima, ali tako, poput i Mladena Kovačevića, recimo, Još jedno proleće je takođe film napravljen celokupno od arhivskih snimaka. Zahtevaju zapravo jednu vrstu fokusa koji je malo neobičajen za brzinu savremenog života danas. To je tačno, da. Pogotovo, mislim, gledajući, znaš, arhivski filmovi takođe su ako se spominja si trend u svetskoj kinematografiji i u domaćoj, naravno. Arhivski film je nešto što je u posljednjih nekoliko godina onako eksplodiralo dosta. Što sad da li je to zato što jeli, svi mi imamo neku potrebu za u mom slučaju, jeli, to je priča o mom detinjstvu, pa svako od nas se vraća u neko svoje detinjstvo, jel? Da. Da li je to zato što jednostavno se otkrivaju razne stvari, znaš, otkrivaju se digitalizuju se mnoge stvari, dostupnije su čak i ti arhivski materijali sve više i više. Da li je to zato što se osvrćemo na neka vremena u kojima je možda bilo drugačije, bolje, ajde, lepše? Ajde, možete nam biti lakše, govorimo o tome baš kroz primjer tvojeg filma. Ajde, govorimo o Rampartu. Dakle, šta je Rampart? Šta znači reč Rampart prvo?
Rampart znači utvrđenje ili tvrđava, okay. Ili zidine, engleska reč. Ok, i čemu, i o čemu se radi, šta je okosnica tvog dokumentarnog filma Rampart i kada je nastao? Nastao je 2000, ideja se javila krajem 2019. Nastao je tako što su moji roditelji odlučili da prodaju taj stan u kom sam odrastao na Banjici i onda sam ja tamo odlazio, fotkao malo prazne sobe, prazan stan i onda mi zapravo se javila ideja da svaku od tih soba iz stana povežem sa pojednim sećanjem iz prošlosti. E, tako, okay. Tako je počelo. I onda smo direktor fotografije Ivan Marković i ja išli u taj stan, pa smo snimali sobe. Mm-hmm. On je inače imao zanimljiv film, jako zanimljiv film Centar, o Sava Centru, koji je isto film u kome se osim nekom širem planu, onako, pojavljuju se čistačice koje održavaju taj Sava Centar, ali više film o zgradi Sava Centra kao živom organizmu nekom, koji odumire i koji one pokušavaju da zacele na neki način, kao da zacelju. Jer je tad već bio pred rekonstrukciju, renoviranje i to. I onda mi se svidalo kako je on koristio, kako je on tretirao prazne prostore i onda smo otišli zajedno u naš stan na Banjici i onda smo snimili to i onda dakle je došlo kad sam shvatio da moram da to nekako, da napravim taj sukob između prošlosti i sadašnjosti na tom prostoru, je sada napuštena, a tu smo živjeli 24 godine, onda sam krenuo da skupljam sav arhivski materijal koji je bio vezan za taj stan i za te prostore. Dobro. I tako je počelo u suštini. Ali ono što je zanimljivo jeste da si ti imao sreću što su tvoji, boga mi, koristili se obilato VHS-om. Pa jesu, da. Koristili su, ali to je zapravo dekina, pokojnog dedina kamera. Mislim, znaš, vrlo malo porodica znam koje su imale kameru i koristile na taj način. Sad kada bi probao da nađeš arhive, ko zna koliko bi ti se ljudi javilo, ali čini mi se da u odnosu na celokupnu populaciju to je vrlo mali procenat. Pa moguće, da. Evo, ja ti garantujem moguće. Da u mom kraju gde sam ja rođen i odrastao, ja ne znam da sve nas da skupiš, da li bi zakupio 5 fotografija iz detinjstva. Da ne računaš ono jednom godišnje s odeljenjem što smo se fotkali. Jo, da. A kamoli... Ispred škole. To je ispred škole, na stepenicama, znaš. A kamoli video arhivu neko da imaš, znaš. To je veliko blago. Danas, ajde, posebno ja kad god sam tražio nešto za neke dokumentarne forme, uvek mi je prvo pitanje sa sagovornicima ili imaš neku ličnu arhivu. Znaš, šta imaš od lične arhive? I to kad ti neko kaže da imaš da ima VHS-eva iz detinjstva, to je da se udaraš nogama u dupe, znaš. Jer je relativno retko se to sreće. Pa jeste, taj deka Dobrivoje je uvek, on nije se bavio filmom uopšte, ali uvek imao neke kamerice. Radio je u Jugopetrolu i imao je od Super Osmica pa na ovam. I to ga je zanimalo, to mu je bio jedini hobi, glavni hobi. Da, da snima? Da, pa da snima, ono, ne znam, okupljanja, ručkove, rođendane, odlaske u penziju, Makarska, more, znaš, ima ono sve na rolnama piše. More, Makarska, ne znam, Zološki vrt, ne znam, to, tako. Znači, on je i pedantno vodio računa. Vodio, da. Pa pazi, on ti je ozbiljno olakšao životni posao. Pa jest. Tako da, Jesi ti bio svestan tih snimaka, jesi ih pregledavao pre nego što je počeo film? Ne, ja sam znao da postoje neki VHS-ovi. Znao sam da postoji ta kaseta, konkretno iz 99. Ali nisam znao na šta sve tu ima. I onda smo počeli da digitalizujemo to i da gledamo na videorekorderu, pa da digitalizujemo. I vrlo brzo mi je bilo jasno da to mora da bude... to mora bude film o detinjstvu zapravo. Mm-hmm. Što je počelo kao film o stanu, počela je ideja kao film o stanu, ali je zapravo na kraju film o prostorima iz mog detinjstva.
Jasno, da. Mislim, je vrlo specifičan period, da kažemo ljudima, pošto ljudi ne znaju, znači, Rampart je dokumentarni film koji si ti radio, koji je baš 2020. 2020. smo radili, premijera bila 2021. 2021. je bila premijera, okej. I da Rampart zapravo se sastoji u velikoj meri od arhivskih materijala i pojedinih scena koje si ti slikao odvojeno, jel to, tih arhivskih materijala kojima si povezivao zapravo te dve i negde ih ono suprotstavljao na neki način, ali prati period tokom bombardovanja, čini mi se, je li tako? Znači, pa većim delom, da. Većim... Počne pre, ali da, dakle, 31 minuti je sadašnjost, 31 minuti je prošlost, to je koncept bio, 62 minuta traje film. U suštini su prostori sadašnjosti povezani sa istim tim prostorima samo iz prošlosti, i kao neka vrsta mini vremeplova, kao portala nekog, kao da smo mi kreirali neki mini portal u tom stanu kroz koji se prolazi u prošlost, jel? Ali da, veći deo tog materijala iz prošlosti je kraj 98. i 99. do juna, do kraja bombardovanja. Mm. Da, i vrlo, meni je recimo bilo zanimljivo to da posmatram kroz lično iskustvo. Znači, sad ja imam tvoje arhivu i tvoje sećanje i tvoju rekonstrukciju, jel te, tih događaja, a imaš i sobstvena sećanja. I onda s jedne strane brojne stvari sam zaboravio, brojne te obične životne situacije koje su, ukoliko ne bi bile zabeležene kamerom, bile nepamtljive. Znaš, nešto što bi ti potpuno izmaklo sećanju, nešto što ne bi imao razloga da se sećaš scene, da nije bila zabeležena kamerom. Znaš, neko obično, porično kupljenje nekog XY dana kada se ništa posebno nije dešavalo. Da. Znaš, ili sa dekom igrate košarku ispred zgrade. Ništa posebno se ne dešava. Ali zapravo je uhvaćen jedan, zamrznut je jedan trenutak u prošlosti koji je veoma živ. I znaš, i onda kada ga evociraš na taj način, on probudi jedno opšte psihofizičko stanje koje smo svi mi imali tokom tog perioda. I to je nešto što mi je bilo vrlo zanimljivo. Znaš, kako su odjednom sa dna zaborava neka moja sećanja isplivala na površinu, kako sam ja provodio dane, a da na to nisam pomislio, eto, od te iste 99. 24 godine jebote, znaš. Pune 24 godine. Ali to sa sećanjima je uvek varljivo, ne? Znaš, nekada neverovatno kako sećanje može da te prevari. Kako sećanje može da bude lažno. Ne znam da si imao iskustvo s tim, ali znaš, baš kad smo radili sad na Ramportu, pošto na kasetama uvek piše datum. Mm. Ono, dan, mesec, godina. Znaš, za neke stvari sa tih kaseta sam bio ubeđen da se nisu desile uopšte, ili da se nisu desile tad, nego 3-4 godine posle, znaš. Da. Ali jesu, znaš, to je sad, kapiram da što si stariji i sve više ta sećanja, ko zna koliko imaju postoji veze fluidna. Sa, da, imaju veze sa istinom ili ne. Šetaju se, pa, znaš šta, ja na kraju brojne stvari koje znam, za početak više ne znam kako ih znam. Da. Ne znam odakle sam ih saznao, možda sam ih ja smislio, možda mi je neko drugi rekao, možda sam negde pročitao, nemam pojma. Samo znam da informacija postoji. Za mnoge stvari, za mnoga sećanja, ne znam da li su stvarna. Ne znam da li sam to sanjao, pa pretvorio u sećanje, da li se to zaista dogodilo, da li sam ja domaštao, da li možda delimično utemeljeno u stvarnosti, a delimično iskonstruisano, ili je potpunosti izmišljeno. Ja imam ogroman broj takvih sećanja za koje zaista ne znam. Stvarno nemam pojma. Jedan sam imao to jedno kratko kao emocionalno putovanje u životu, gde sam razgovarao sa nekim važnim ljudima iz svog života koji imaju jako mnogo godina sada i pitao sam ih za neke detalje svog detinjstva, zato što prosto nosim ta sećanja živo sa sobom 40 godina, a nemam pojma da li su stvarna. Treba mi neko ko je bio svedok događaja da mi kaže šta sam izmislio, šta nisam. Pa opet i taj svedok možda ima varljivo sećanje. Pa dobro, ali ako ja pomenem vrlo konkretan događaj, znaš, a ga dopuni vrlo konkretnim informacijama, ok, onda nam je jasno, nedvosmisleno da je to zaista bilo tako. Suprotom to ne bi imalo, suprotom ne bi bilo moguće. Ali se recimo, proveravajući ta svoja sećanja, ispostavilo se da najveći broj sećanja jesu tačna, samo što sam ja recimo
zakalemio ono ogromne vremenske razmake u jedan događaj. Da, kao, to je... da, to se jeste desilo, samo se to, ovo desilo tada, a ovo se desilo, ne znam, 5 godina kasnije, nije se desilo iste večeri. To je, da. To, naprimer, to se dešava isto. To mi se, recimo, baš često. To je baš čest slučaj bio sa tim mojim sećanjima. A onda razmišljaš, znaš, i te neke na, ono, anegdote, vjerojatno, na sličan način nastaju nekada, ne? Da. Tako što, znaš, polu istina, polu domaštanost neka, znaš, ono, se prenosi s kolena na koleno i onda, znaš, se izgubi se totalno ono što se zaista desilo, ne? Da, jeste, i često tako bude i sa nekim događajima koji imaju snažan emotivan naboj. Neko je moj prijatelj je rekao, to najbolje kaže, ne pamtim šta se dešavalo, ali pamtim kako sam se osjećao. Znači, zapravo tu emociju nastavljaš da nosiš sa sobom. Da li je sad to neka trauma, da li je to neko lepo iskustvo, to je sad manje važno. Ali kao mnogo snažnije živi taj emocionalni efekat na naše živote koje posle nosimo kasnije nego sami događaji. Vrlo često. A sa tim Rampartom, gde si imao premijeru? U Lokarno. U Lokarno. E sad, 2021. jul. Ono što mene zanima August. Jeste kako... strana publika, poznam se navoda strana, ali kao u smislu ljudi koji nisu živeli ovu našu stvarnost, ovu našu sadašnjost, ove naše okolnosti, koji su to možda posmatrali s polja, a možda nisu imali, ne znali, nisu znali baš ništa o tome, što je isto vrlo čest slučaj. Ljudi nemaju pojma ni gde se nalazimo, a kamoli šta nam se dešavalo. Kako su oni reagovali? Šta si primetio u recepciji ono, te publike? Pa, znaš šta, kad smo pravili film, ja sam se trudio da izbjegnem svaku vrstu viktimizacije. Mm-hmm. I sebe, i porodice, i, znaš, iz više razloga. Ali glavni razlog je to što sam zaista hteo da to bude univerzalna stvar. Da tu nema, da nema neke zle krvi, da nema neke žuči, razumeš? Nego mm-hmm. da jednostavno nešto što ja mislim da može da porodica, ne znam, od... lupiću sad od Čilea pa do, ne znam, Vijetnama ili ovamo Kube, znaš, bilo koji deo sveta jednostavno može da se identifikuje na neki način sa tim. I mislim, super su bile reakcije. Ono što kažeš, koji konflikt, neki ljudi stvarno ne znaju koji je konflikt, neki ljudi pitaju prvo da... nije, znaš, ono, da mislim, nije kontekstualizovano, u filmu ga nema. Namerno nisam, znači u filmu se uvijek spominje the bombing ili bombardovanje. Znaš. Da. Ovoj. Ali ne piše ni ko, ne zna ni ko koga bombarduje, ništa. Samo, ja mislim da se jedina lokacija koja se u filmu pominje je kad se otišu u Rumuniju. U Temišvar, da. Temišvar, da. To je jedina kao geografska lokacija koja se pomenula konkretno. Da, tako da neki ljudi su zaista pitali onako najiskrenije kao da zanimalo ih je koji je sukob u pitanju, ali uglavnom se zna. Uglavnom na ovim projekcijama na kojim se bio, uglavnom ljudi znaju. Ali su se pitanja više odnosila na to kao kako je raditi sa samim sobom. A kako mislim, je? Znaš, kako je gledati sebe ono, u takvoj situaciji. Mm-hmm. Pa, čudno je dok se ne navikneš. Čudno je dok gledaš ko nekog dečaka. Da. Dok ne uspostaviš kontakt ponovo. Dok se nekako, znaš, tog dečaka koji postoji i dalje na neki način. Znaš. Mm. Tako da je, jeste čudno, ali jeste i na neki način oslobađajući. Jer je... U kom zna u smislu oslobađajući? Pa, u smislu što... Ja verujem da, sad pričamo o filmu generalno, ali da je za autora manje više svaki film neka vrsta terapije. Mm-hmm. Koja služi autoru da na neki način ojača. Jel? Da. Ali i onda je, ako to dođe do publike u onako kako je autor želeo, onda je to potpuni uspeh. Dobro, ali u ovom konkretnom slučaju
kako se ti nosiš, ti si obilazio festivale sa tim filmom. Na koliko festivala si bio? Pa recimo 30. 30 festivala, ono, na svim kontinentima ili... Pa bili smo, ne, u Severnoj Americi i u Evropi sam bio fizički prisutan, a pušten je u Aziji, u Kerali, u Indiji, i u Južnoj Americi nekoliko mesta, u Ekvadoru, Peru i Čile. Da, i ti zapravo imaš jednu vrstu razgolićavanja, je li tako? Da. Naš, i ono, davanja sobstvene intime, naš, i ono, razotkrivanja sobstvenog života pred brojnim ono, posetilacima tih festivala, jel te? Naravno, ok, pod tvojim uslovima i pod, ono, u vrlo konkretnom kontekstu u kojem si to želeo da uradiš, ali bez obzira si opet to morao da daš. Znaš, i sad taj deo je sada javan, ne možeš da ga vratiš nazad. Kakav je osjećaj, znaš, i kako terapeutski u tom slučaju to deluje na tebe? Pa da nisam bio spreman za to, mislim da ne bi to uradio nikako. A si imao tu vrstu dileme? Imao sam, naravno. Pogotovo ono, kad se igram sa hrčkom, kićima i sa psom, onako sladunjavo dosta, da, onako kad gledam sebe malo, znaš, ali dobro, to je verovatno normalno da ti bude, da osjećaš tu neku vrstu nelagode. Ali, znaš, meni se čini da u takvim stvarima ne treba praviti kompromis neki, ako je film, ako je struktura ovog filma bila takva, jednostavno, to je to. Nismo mogli, niti je trebalo naći neko drugo rešenje, jednostavno, znaš, kad pravim filmove, to je jedan možda malo drugačiji proces, jer kao što sam ti rekao, počelo je kao ideja o stanu, onda se završilo kao priča o detinjstvu zapravo. Dakle, imam početnu tačku i onda to nekada evoluira, meandrira u raznim pravcima ovde. Znaš. Tako da, po priču sam siguran da je ovo bio jedini put, onda je samo ono što je ostalo je da li želim to da iznesem ili ne. Ali ne vidim da je to ne vidim da je to nešto što nije to nešto što je preterano problematično što se mene tiče. Pitao sam članove porodice ostale da li su saglasni. Da li su saglasni, naravno. Inače bi bili sigurno bi bili izbačeni jer glupo je. To je isto jedna stvar, etička stvar u dokumentarnom filmu koja je isto jedna od najbitnijih zapravo tih komponenata kad se pravi dokumentarni film, da. Ali dobro, a opet s druge strane imaš i taj poetski deo gde brojni elementi su, neću kažem akcentovani, neću kažem naglašavani, ali kao nekako suptilno postavljeni i dopunjavali narativ kroz samo slike. I zvuk. Znači sad, zvuk mi je vrlo zanimljiv način na koji si birao zvuk zapravo za film, način na koji si pravio atmosferu. Jer je nekako ova dva koja sam pogledao odišu nekom melanholijom. Vrlo, znaš. Odišu nekom setnošću, znaš, spori su dosta, dugi kadrovi koji traju, znaš, koji zapravo ti ostavljaju prostor, sad ti kroz njih tumačiš zašto je autor želeo taj kadar tu da stavi, šta taj kadar meni govori u celokupnu narativu. S jedne strane, kao da dopunjavam i možda ono čemu se govorilo, imam poveznicu, ali s druge strane, šta želi dodatno time da mi kaže. Znaš, kada brojnih aktera više nema i kada je vreme neko davno prošlo, ali mi onda, na primjer, radi, vidimo opet istu onu kućicu koja na početku sazidana, dvorišna, šta li je već, šupa neka baraka, šta li je, ali onda mi posmatramo duge kadrove detalja te šupe na samom kraju. I čini mi se da onda ona ne donosi više samo narativni deo, nego donosi jedan emocionalni deo. Znaš, donosi jednu, znaš, da li nostalgiju, da li osjećanje protoka vremena, da li prolaznosti, da li nečega što je nužno nekako prisutno u našim životima, ali se ne zaustavljamo često da obratimo pažnju na to. Znaš, i onda znaš, meni je to bilo kao kad sam to gledao, imao sam ono prve misli koje su se meni javile, su bile ono sopstvena smrtnost i propadljivo, znaš, kao činjenica da jednog dana više neće biti ni tebe, ni mene, ni ovog stola,
ni Marka, nikoga, ni svih ovih ljudi koji slušaju ili gledaju. Pa to je baš lepo što si rekao. Ne, ozbiljno, jako, jako mi se sviđa, da. Pa ima, ima istine u, u tome, da. Ima istine i u tome da ako, ako pustiš malo gledalca, on će da, jeli, da krene da analizira prvo kadar sam po sebi, šta se dešava u njemu, kako je, jeli, kompozicija, pa će onda možda da krene malo razmišlja i o nekim drugim stvarima, vezane za film, vezane za ono što je bilo pre u, u filmu, pa će možda da domaštava šta bi moglo da dođe nakon toga. Mislim da je filmsko vreme jako bitno, u mom stvaralaštvu, jel, ne govorim sad ovo kao neki... Da, da sad važi za sve, ali u, u mom stvaralaštvu meni je jako bitno da da malo izmeditiramo svi. A, znaš, da. Možda zbog Panđabi porekla. Da, ali pazi, pričat ćemo sad i o tom. Ajde, samo da, ajde. Mislim, tebi je smešno, ljudi još uvijek ne kapiraju o čemu pričaš, ali saznaću uskoro. Ovaj, ajde, pre nego što se bacimo na tebe, da pomenemo Abdula i Hamzu. Ovaj, to je jedan sasvim drugačiji film. A hoćeš ti da kažeš o čemu se radi? Pa Abdul i Hamza je film, dakle, o dva dvojice, dve izbeglice iz Somalije, koji su na putu, na tom putu ka zapadnoj Evropi, u Srbiji, i koji traže, čekaju u stvari pravu noć u koju će da, da zbrišu preko granice. Da. Ukratko. I kriju se u Vršcu, u vikendici na Vršačkom bregu i tako troše vreme, čekaju. Čekajući Godoa. Čekaju, pa, prevoz. čekaju prevoz, da, ali se u tom njihovom čekanju vidi jedna, sad ja opet ulazim za svojim interpretacijama, znaš, ali se vidi jedna, kako bih rekao to, kao negativ fotografije, kao kada opisuješ nešto što se ne može rečima opisati, pa onda nalaziš te neke objektivne korelative da, da opišem sve oko toga i onda u tom negativnom prostoru ono što zjapi kao rupa je zapravo tema. Da ti vidiš da ti razgovori, da te scene, posebno one scena nekog rap battle-a tamo koji ima, znaš, koji je dosta loš rap battle, ali je dosta važna scena. Znaš, da ti vidiš te neke obične, svakodnevne, isprazne, ovakve ili onakve stvari koje se činjavaju kao neku samo suvoparnu svakodnevicu iščekivanja nečega dva nevidljiva lika. Ne. Znaš, oni su potpuno nevidljivi. Oni su nevidljivi za ceo svet. Njihova egzistencija je, ono, ti ne dobiješ ni kontekst njihov. Oni ostaju, osim što su Abdul i Hamza, ne dobiješ jednu drugu dimenziju njih u tom nekom planu. Ove, ali vidiš svu muku sa kojom se suočavaju. Znaš, vidiš jednu bezizlaznost, bespomoćnost, prepuštenost na neki način ono, brojnim nepoznatim faktorima koje pokušavaju nekako da uhvate neku kontrolu nad sopstvenim životom, ali vrlo malo toga mu. I naravno, ono, najbolji mi je bio taj dijalog koji se dešavao u nekoj klupici u parku ili gdje li je već sa onim likom što cirka pivo i priča na engleskom kako je on postao otvoren za islamsku zajednicu. A, da, Miće Anđelović. Pozdrav za Miće Anđelović. Da, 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 znaš to. A što oni kao slušaju. Da. Pa ne, jeste, ali to je neki naš život koji se njima tada dešavao na neki način. Dosta slično. Ajde ovako, kako si ti njih našao? Našao sam ih... I otkud oni baš? U Krnjači, u Azilanskom centru. A otkud ti tamo? Imali smo castingi. Imali smo castinge za... Čekaj, kako je nastala ideja za film? Kad je nastala ideja? Ideja za film je nastala... ja sam 2013. To je taj drugi film. Prvi je onom Papketu ispred KST-a. Mm-hmm. Drugi film se zvao Bledo. I bio je neka vrsta video dnevnika mojih odlazaka u Banju Koviljaču izbeglički centar, azilanski centar. To je kratki film koji je trebao 25 minuta i u kome nisam imao glavnog lika, nego je glavni lik bio taj centar, recimo, mm-hmm. Je tako da kažem.
I onda nisam bio baš zadovoljan načinom na koji je taj, nisam bio zadovoljan tim filmom do kraja, zato što sam ipak mislio da treba naći jednu ili dve osobe, pa da kroz njih govoriš o mnoštvu nekako. Činilo mi se to, da je to humanije, nego da jednostavno samo snimaš taj centar i tako ne posvetiš nekome dovoljno pažnje, razumeš? Jasno. Nekako to, to mi nije išlo. I onda sam prvo mislio da to treba bude jedna osoba samo, ali se vremenom javilo da treba da budu dve, jer mi je bilo zanimljivo da oni imaju neke njihove zanimljive razgovore. Jer ako je jedan, onda on samo sedi i čeka i razumeš. A ovako nema imali, dinamike nikada. Nema dinamike, nema komunikacije ni sa kim, da. I onda smo išli po tim centrima. Bio je u Bogovađi, je bio veliki ovaj, taj centar azilanski. I jednostavno pričali sa ljudima, snijemo film. Znaš, to su potpuno razumljivo. Ljudi su nepoverljivi jako. Znaš, da li mi nešto ćemo ih zeznemo, da im maznemo kintu neku, da li ovo, da li ono, znaš, ko zna kroz šta su sve već prošli do tada, znaš. Tako da sad se pojavljamo mi i trebalo je vremena da zaista da se zaista uspostavi neki odnos između ovih. I sad u Bogovađi smo našli prvu ekipu. I onda smo onako se svi srećni vratili za Beograd da bi posle dva dana oni javili da oni moraju da pale. I to je sve okej. Okay. Mislim, život ne život bitniji od našeg filma, naravno. Ja bi zapalio isto. realno, da. I onda smo odustali od Bogovađa, onda smo otišli u Krnjaču, ovaj prihvatni centar, i pa eto, ne znam, sećam se, bukvalno koji juče da je bilo, smo ušli u, svaka soba ima valjda po tri kreveta na sprat. Smo ušli u nekoliko soba, prvo su ovi pitali da li je neko zainteresovan uopšte da se snima, i onda smo ušli u tu sobu gde su njih dvojica bili. Abdul i Hamza. Abdul i Hamza, da. I hteli su da učestvuju. Kad su te videli, šta su rekli? Ne sjećam se. Hamza ne zna engleski. Tako da smo mi radili s njima tako što sa Abdulom pričamo na engleskom, onda on njemu prevede šta treba se dobiti. Tako izgledao radni proces. Ne sjećam se šta su mi rekli, ali znam da smo mi vrlo brzo dobili dozvolu od ministarstva da njih izvedemo iz tog centra. Znači ti na svoju odgovornost kao... Da, apsolutno na svoju odgovornost. Otišli smo sa dva automobila, uz papir, naravno, ali naš blizu granice tamo, Vršački breg gore, sve mi imamo papir, ali može policija nešto da istripuje, da mi, da uz taj papir ćemo mi njih da pustimo, ja znam, da pređu Rumuniju, šta ja znam. Okej. Ali onda smo bili smešteni sve vreme u tom planinarskom domu na bregu i to je bilo onako baš strava. Jer smo bili svi zajedno na jednom mestu. Koliko vas? Nas trojica, Jeca Gavrilović, znaš Jecu Gavrilović? Da, mislim... Rediteljku. Znam. Pa ona mi je jedna od najboljih drugarica zapravo. Super, pozdrav za Jelenu. Pozdrav za Jecu. Ona je bila asistent režije, imao sam još jednu asistentkinju, Mare Milovanović snimatelj, to je, pardon, direktor fotografije, se ne uvredne. 3, 4, 5, 6 Mića sa klupe, on je dizajner zvuka. Devetoro plus vlasnik planinarskog doma Mile Kljukovnica. Pozdrav za Mileta. On pravio fenomenalne paprikaše. Fenomenalne. Odlično, eto, preporuka je za paprikaš u planinarskom domu, u Vršu. To je bilo 2014, ne znam da postoji dalje, ali eto, preporuka otići svakako. A i dobro, 2014. je također krenuo taj veliki talas. Ali zapravo, mi smo ovo počeli da snimamo pre talasa. Pre talasa. Kad je zapravo broj bio jako mali. Imigranata ili izbeglica, mislim. To je možda adekvatnije naziv. Pretpostavljam da se Somalici računaju kao izbeglice, jer tamo rat nije...
Apsolutno. Nije gotovo. Da, mislim, tamo je vrlo komplikovana situacija, ali to možemo posle kad završimo ovo. I ovaj, onda se naši radni, jako volim kako smo radili tada. Mm-hmm. To mi je onako možda najdraži rad na nekom filmu do sada. Radni dani su se sastojali iz toga što ustanemo, pa šta znam, oko 8 valjda, i onda Abdul Hamza Jeca i ja odemo Srednjoš planinarski dom, pa onda 2-3 km bliže gradu ima neki kafić. Opet neki dom, kafana, restoran, ne znam. Ali koji je mnogo bliži tom mestu na koje smo mi snimali. Okay. Onda mi odemo tamo, sednemo za sto i ovako scene imamo koje ćemo tog dana snimati i sa njima razgovaramo o tome da li je to njima okej, da li je realistično, da li smo odlepili potpuno šta pišemo. Da neke stvari su nam rekli da, na primjer, kao bila je scena da je se oni nešto kao kriju na nekoj polju nekom noći i onda zapale vatru neko od 2.5 metra, 3. Da. Kao, pa to ne radimo na polju, to ne na polju, ono, da. Noći pored granice, znaš. Da. I tako. I oni su imali neke sitne sugestije koje su strava, na primjer, jedu limun, to nisam znao. Ima u filmu scena kad on jede limun. Da. Kad Abdul jede limun, koja nekako govori o nekoj toj muci kroz koju prolazi, ne? Da. Na neki način, ali oni zaista nose citruse sa sobom zbog vitamina i to. Mm-hmm. To recimo nisam znao. I onda popijemo 2-3 kafe, sedimo, boga mi, 2 sata dok se sve to, i onda nekako bude lakše, znaš, dođeš u tu vikendicu da smo snimali i oni znaju manje više šta se dešava, šta ih očekuje. I to je to. To onako baš smo lepo radili. Baš smo svi zajedno radili na tekstu, u stvari, što je super. Zanimljivo mi je u tom filmu takođe, kada posmetraš kraj, znaš, ima ta tranzicija duga, gde njih dvojica polako postaju nevidljivi. Odnosno nestaju. Znači, ostaje isti kadar, samo njih dvojica polako nestaju. Znaš, koja govori negde o toj nevidljivosti možda, znaš, ne znam, ja sam to tako doživeo. Kao, ono, ljudi bez imena koji su simboli za mnoge tog tipa koji samo, znaš, dolazi i odlazi iz naših života kao da nikada nisu tu ni bili. Kao duhovi neki, znaš. Ali, ono što sam ja prvo pomislio kada se to završilo jeste, da li si ti njih ispratio, da li znaš gde su oni sada? Da li ste u kontaktu, da li ste se zbližili? Znao sam za obojicu, imao sam kontakt od obojice, onda je Abdul u jednom trenutku promenio telefon, ja mislim, i samo je na Viberu nestao. Mm-hmm. A Hamzu znam i dalje da je, u Minhenu je. U Minhenu je, da. A sa Abdulom što se desilo? Pa on je krenuo u Švedsku. Aha. On je krenuo u Švedsku, ima familiju neku tamo. Aha. Nadam se da je stigao. Ne znam, kažem ti, nestao je, recimo, posle mesec i po dana je promenio telefon i kontakti su svi nestali, očigledno. Da. I ono kad vidim njegov broj, piše sin, ne znam, long time ago, to znači da nema više taj... Da. Tu karticu. A s druge strane, ima trenutak u filmu kada si stavio kompjutersku igricu. A da. A samo za kraj, ovo što si rekao za nestanak, to je tačno skroz, ali na neki način... Da su oni kao nevidljivi, ali u Srbiji i uopšte na tom putu, to je skroz tačno, ali na neki način, sad to je jedan aspekt, a drugi aspekt nakon toga, ne znam da se sećaš, nakon toga ide arhiva proslave nezavisnosti Angole. Da, sećam se tog snimka. Da. Nisam znao šta je taj snimak, ali se sećam njega, da. Gde imaš tu neku masu koja se raduje. Da. I onda kao da, sad to je sad druga, nije tumačenje, ali druga opcija, eto, koja je meni draga isto, je da smo mi njih teleportovali na neko tako mesto, koje je zapravo budućnost u odnosu na ovu sadašnjost. Dobro. To mi je malo napetije, ono, malo mi je nategnuto. Ne. Tumačenje, znaš, u tom smislu, kolegorisko mi je previše. Ne, naravno, zato kažem, ovo što si ti rekao je tačno, ali i ovo je kao tačno. Ja. Sve može da bude, da. Ali ovo, recimo, koja je ono igrica, kakva je ona animacija koja si stavio u filmu? Pošto ima trenutak kada oni pričaju zapravo o prelasku granice.
ja sam to protumačio na sledeći način. Zato što znam da se prelazak preko granice u slengu zove game. Da, i, the game. I onda oni idu, večeras idu na game, idu da igraju igricu večeras. Tako oni to, koliko god ono, znaš, ironija toga mi nije pobegla, znaš. Ali i da su oni išli zapravo na game, gdje se nigde se ne pominje u filmu game, ali kao on, eto, iz razgovora koje sam imao, iz teme koja me zanimala, saznao sam dakle da među izbeglicama se prelazak granica, odlazak na granicu i pokuša se pređe zove game. A onda si ti stavio zapravo game. Da. Ne, to je skroz tačno, da. Oni to zovu the game. I sad to može se, nažalost, resetuje ne znam nija koliko puta, ono. Da. Se vrate pa opet. Pa i onda iz početka polaziš isto. Vrate, ali ta igrica je, to sam igrao mnogo, to mi je jedna od omiljenih igrica bila svojevremeno. Zove se Abe's Odyssey, ne znam da si igrao. Ne, nemam pojma. Ja sam sad prvi put vidio kod tebe u filmu. To je igrica iz 97. 8. recimo, u kojoj imaš taj kao neki bizaran svet u kome taj lik kojim upravljaš ide, oslobađa svoje prijatelje koji izgledaju isto kao i on. Mm-hmm. Od tih nekih negativaca koji ih drže u nekim rudnicima zaključane, oslobađa ih tako što ih doziva, onda se svi okupe pored nekih ptica koje, kako da ovo objasnim da slušaju ljudi koji ne gledaju, jato ptica se oko vrti u krug. Mm-hmm. I onda on kad dođe do tog jata ptice kreće da peva i svojim super moćima od tih ptica napravi portal. Aha. I onda oni svi prođu kroz taj portal i idu na bezbedno, znaš. Dobro, To mi je bila jedna od omiljenih igrica. I sad, u suštini, cela poenta te igrice je da se spase što više tih što je moguće. Mm-hmm. Ali mi je bilo zanimljivo jer to dolazi nakon Hamzine sekvence, to je scene u kojoj Hamza spava na steni. On ukleše svoje ime, ukleše ime Hamza na steni na bregu Vršačkom i onda onako se odmara, kao super je posao odradio, odmara se, legne, spava i onda sanja tako neku... Sad, naravno da ne očekujem od gledalaca da znaju koje igrice u pitanju. Nije o tome stvar, znaš. Jasne. Nego više u nekoj vrsti, znaš, ponovljenog nekog zajedništva na neki drugi način. Jer u tom segmentu u kojem on sanja, taj lik okuplja te svoje prijatelje i spašava ih kroz taj portal. Tako to, sad, naravno da možda 5% ljudi zna za igricu. Da. Ali čisto na ovako intuitivnom nivou mi se činilo da je zanimljivo da to stoji tu, jer mi se nekako činilo da ne može da škodi nikako, jer to je san, pa je san, znaš. Da. I sad isto kao što je u Rampartu, jer Rampart je, uz to što znači, jeli, utvrđenje, tvrđava, Rampart je gradić iz Heroes of Might and Magic igrice, ona, Heroes trojke, koji je, to je isto značenje za ono sladokusce, termin. Treće, četvrto značenje ovog naslova. Aha. Da volim da ubacujem na toj nekad igrici. Znači ti imamo posla ovde sa gamerom? Pa tada, više ne. samo tenis na mobilnom telefonu. dobro. E, ajde onda da se pozabavimo malo tobom. Dakle, na početku smo pomenuli si bio u Kuala Lumpuru. I to je to zapravo tvoj novi projekat. A ljudima nismo rekli da, pored toga što se zoveš Marko i prezivaš Grba, imaš još jedno prezime, a to je Singh. Singh, da. Sa nečujnim H. Da, ako se piše latinicom, piše se S-I-N-G-H, ako se piše čirilicom, piše samo Singh. Singh, da. Tako je. A Singh je? Pa Singh je moj pradeda, da, je rođen u mestu koje se zove Ram Singhvala. To je selo, ja mislim. Malo mesto, jako da selo. Na nekih 2 kilometra od pakistanske granice, u Indiji sad. Mm-hmm. U Pandžabu. Jel? I blizu je Amritsara, ovog grada koji je, u kom se nalazi zlatni hram Sika ovih. Mm-hmm. Sika religije. Da, Sika. Tako da... on je kao klinac došao, znači, iz te Ram Singh Vale sa svojim ocem i krenuo na put na Malajsko poluostrvo. Tad Malezija još nije bila nezavisna država, to je sve bila Britanska imperija. Ali oni su krenuli na put između ostalog zato što su uslovi za život bili bolji tamo. Koje godinama govorimo? Govorimo o 1910. i 11. Okej.
I znači, moj pradeda kao klinac sa svojim ocem, mojim čukundedom, koji se zvao, pradeda se zvao Munta Singh, a čukundeda se zvao Hakam Singh. I našao sam fotografiju sad u Kuala Lumpuru iz 1913. Wow. Gde su oni svi... Početak prvog svjetskog rata. Početak prvog svjetskog rata. Da, to je baš ludilo. I onda su oni došli i sad ima tu više objašnjenja zašto su bile tolike migracije ljudi iz Pandžaba, to jest Sika, pre svega ovamo. Sad ja ti govorim šta su meni ljudi pričali. Jasno, to jasno. Je prvo na Malajskom poluostrvu u to doba je bio razvijen rudarska industrija za kalaj metal, onaj. Tin na engleskom. Tin mines. Znači, bilo je promreženo sve tim rudnicima i bila je potrebna radna snaga i bili su bolji uslovi za život. A drugo je, drugi talas je, Siki su se jako dugo borili protiv Britanaca. I onda su jedni od poslednjih zapravo tu bastiona bili, međutim, kad su poraženi jednom, onda su bili u fazonu, ok, izgubili smo, ništa, sad ostajemo lojalni do imperiji. To je to. Pa da, mislim, izgubili su. I onda su Britanci dosta njih zvali u njihovu vojsku. Su bili dobri ratnici, borci i to. I oni su bili jeli u vojsci ili kao obezbeđenja ili kao, jeli, na razni način zastupljeni. Ali konkretno moj pradeda je došao state. Sadašnjoj Maleziji se ta država zove, pošto Malezija se sastoji iz 11 ili 12 državica. Kao states of, kao USA, samo je, znaš, ima 50, ovde ima možda 12, 13. Kao pokrajine neke. Pa recimo, da. Imaš one dve, pošto je Borneo, ostrvo je podeljeno između Indonezije i Malezije. Mm-hmm. Imaš dve na severu Bornea, Sabah i Sarawak. A oni su došli u Perak. I glavni grad te pokrajine se zove Ipoh. Mm-hmm. I tu su se nastanili. I onda je moj pradeda, dakle Munta Singh, postao postmaster ili upravnik pošte. Mm-hmm. Okay. I bio je često prebacivan iz jednog mesta u drugo. Sad, na primer, ali sve to je dosta blizu. Znači, kao kad bi se sada prebacivali iz, ne znam, sad lupiću, iz Barajeva u, ne znam, Orlovat, pa razumeš, iz Orlovata u, ne znam, Ripanj, Zuce, tako. Sad dajem primjer, ono. No, ne znam šta je Orlovat. Orlovat je odakle Živan Pujić, Jimmy. A, znam, čekaj, zar on nije tamo iz Tomaševca? A ne, Tomaševac, pardon. Ne, znaš koji je iz Orlovata? Toma Naumovski koji je držao žicu. On je iz Orlovata. Da, pobrko sam tačno. Tomaševac, Orlovat. I sad to su, recimo, preporučimo ljudima Ognjenov film o Živanu, Živan pravi punk festival, ono, kako se zove, pohod u Tomaševce, ili tako nešto, da. Tomaševac u pohode, tup. Tomaševac u pohode, znači ljudi, pogledajte te dokumentarni film, ima ja mislim na YouTube-u ceo da se pogleda. Mislim da ima na Vimeu ceo, na Vimeu bez šifre mislim da ima sad ceo, ali nisam siguran. Da, sad ću pogledam, mislim da ima Živan pravi punk festival i da ima i na YouTube-u, sad ću da vidim. Ima dva filma o Živanu, ima onaj prvi kratki, Živan Pujić Jimmy i ovaj drugi. Živan pravi punk festival, ceo film, evo ima 45 minuta, Živan pravi punk festival, ima na YouTube-u, pogledajte. Genijalno, nasmećite se dobro. Topla preporuka, da. I, dakle, moj pradeda je na svaki godinu dve dobio prekomandu iz jedne pošte u drugu, jel, i tako menio. I uglavnom, on i njegova žena su imali 10 dece. Okay. I sad svako dete je maltene rođeno u drugoj pošti. Šali se, ne, zato što su oni okay. Zato što je on kao postmaster imao, dakle, pošta je u prizemlju, on je živeo na spratu iznad sa porodicom. Mogao je da pravi decu u pošti.
I ovaj, i sad, znači njih ima 10 i oni se međusobno su se zvali po brojevima, mislim zezaju se. I sad moj deda Mahinder Singh je number 4. Okay. Po uzrastu. I ovaj, broj 4. Broj 4, da. To se oni tako šale, ali zanimljivo je, smešno je. Kad ono, ne mogu se sete imena, kažu, ne znam, number 7, broj 7, broj 8, broj 9. On je rođen u selu koje se zove Tanjung Rambutan. Tanjung Rambutan. Da. Okej. Okay. E sad, ovaj, sad, ja kad sam, ja kad sam došao, ovaj, sam rekao familiji da hoću da idem u Tanjung Rambutan. I ovaj, prvo su bili onako malo začuđeni, onda su krenuli da se smeju. E, ispostavio se da je u tom Tanjung Rambutanu najveća mentalna klinika u Maledziji. Okay. Da. I da je to fora kao, da je to kad neko kaže hoću da idem u Tanjung Rambutan, ili na, to je interna fora njima tamo. Kad se zezaju, znaš, kad neko glupi neku glupost, kažu mu kao, ma ti treba da ideš u Tanjung Rambutan. A, okej, okay, okej. Okay. Koliko što ga nas kažu, ideš u Lazu? Pa, recimo, da. Ali, ovaj, on je rođen tamo 1925. Mm-hmm. I onda naravno su se premeštali iz jednog u drugi ovaj, gradić. Odrastao je u jednom drugom gradiću koji se zove Kampar. I onda je došla japanska okupacija, onda je učio japanski. Pričali su mi da je to jako brutalno bilo zapravo. Jako, jako brutalno. Japanska okupacija? Da, japanska okupacija Malajskog poluostrva i Singapura. Onda je nakon okupacije otišao u Singapur i radio je u tekstilnoj nekoj kompaniji koja se zvala Jian Singh, nije sad ni bitno to. I uglavnom, početkom 50-ih je odlučio da ode u Britaniju, da studira. I da studira prava. Mm. I onda je, to je recimo 50, sad, ne znam. Čekaj, oni svi govore engleski baš, ali tako? Pa svi su znali, zato što je britanska kolonija da, tu bila, da, pre japanske imperije, okej. Okay. Da. Pa japanska ta je trajala okupacija 2-3 godine. Pa da, nego znam da upoznao sam dosta Malezijaca i upoznao sam dosta ovaj, stanovnika Singapura. Kako se kaže? Singapuranin. Nemam pojma. Dakle, stanovnika Singapura. Ovaj, i oni govore savršen engleski. Singapur posebno. Da. Znači, ljudi iz Singapura koji se prvo strahovito su obrazovani. Njihovi univerziteti su tamo odlični. Da. Mislim da je njihov glavni univerzitet, ne znam kako se zove, u Singapuru, sada ono prevazišao, ušao u top 10 najboljih fakulteta na svetu. Ono, da je ono, rangu sa Oxfordom, Harvardom i tako da, imaju izuzetno jako obrazovanje. I znam da to vidi što sam, ove koje sam upoznao govore engleski, ono, kao prvi jezik im je engleski. Praktično. I upoznao sam ljudi iz Malezije koji govore veoma dobar engleski govor. Tako da, i Filipinci takođe i ne znam, gosta njih ono, polažu strašno taj engleski, a imaju ga, ja mislim, kao od britanskih kolonija i to je kao nasleđe. Kao što u Indiji se govori engleski. Apsolutno, u kućama se govori normalna stvar. No, pazi, ovo je manjina ipak, znači Panđabi, ovi, Sika ima možda 2-3% u Maleziju. Tamo Malajaca ima 60 i nešto, i Kineza ima 25-30, ovo su ostalo, su jednocifreni procenti. Mm-hmm. I onda je on otišao u London, u Veliku Britaniju, da studira, i eto, tako se desilo da moja baka išla na usavršavanje tamo, Gordana Grba, odavde, iz Beograda. Okay. I oni su se upoznali kako tamo. Kako usavršavanje, šta? Pa ona je završila engleski. Aha, okej. Ona je bila profesorka posle pedagoškoj akademiji, pa na filozofskom fakultetu, mm-hmm, penzije sad. Napunila 90 godina pre mesec dana. Ovaj, wow, da, svaka čast. I? I, ovaj, i ništa, pa tamo su se upoznali i tamo su se venčali i to je Grba Singh, da. Onda... Mislim, na snimcima iz 99. Ove, u filmu Rampart mi vidimo...
Koga tebi? Pošto čini mi se da sam, da sam video ono osobu koja je iz mešovitog braka. Pa tata moj, brate. Tvoj čale. Kad igramo košarku. Kad igrate basket. Da, da, da. Kada, kada da, Srbija protiv Indije. Kada se neprimereno šale. Da. Sasvim politički da. Nekorektne da. Fore koje nećemo ponoviti ovde dok se piče vika basket. I šta se onda desilo u suštini? On je mlad umro, jako? Mahinder. Zato što je, kad je bio mali, imao reumatsku groznicu. To je neka autoimuna bolest koja hoće napadne srce ponekad. I dosta mu je urnisala srce, onda je ceo život imao slabo srce. On je umro 74. I od srčnog udara. I naredni kontakt sa familijom je došao 2012-13. Tako što je Mahinderov brat, number 7, Harnam, kod kog sam sad bio, koji je jedini i dalje živ, njegov je zamolio sina da proba da nađe Zorana, mog tatu nekako. Aha. I onda su prvo pisali nekom Zoranu Grbi, koji je fudbalski trener iz Malezije. I onda kad su shvatili da to nije on, onda su mu pisali na Facebooku. I onda je, pretpostavljam, to njemu otišlo u spam. Zato što je naredna poruka bila 2015. od istog tog Harnamovog sina. Pa pretpostavljam da je to neki spam bio. Tako da smo mi tek u januaru 2016. prvi put upoznali ostatak. Čekaj, dakle, ti si ovde živeo ceo život, nepoznavajući tu oču u stranu familije. Apsolutno, da. Ne, nisi upoznao nikoga, nisi nikoga. Znao ništa ni o kome. Ne. Nikakve informacije nisi imao. Ono. A od Ćaleta? Pa on je imao 13 godina kad je Mahinder umro. Aha. 12-13 godina. Oni su se, da, u jednom trenutku se moja baka se vratila sa njim za Beograd, razumeš? To, tu kopču pokušam da. Skapio. Znači on je došao, ona se vratila za Beograd da. S njime kad je on bio malo dete. Pa recimo 3 godine imao. 3 godine imao. Da. I onda je ovde sa bakom odrastao. Tako je. I onda su se videli nekoliko puta još. I pre njegove smrti. Ali to je recimo da su oni došli 64. 5. u Beograd, on je umro 74. Aha, znači. I od tada, da, od tada ništa. Aha, od tada ništa. A ti nisi imao nikakvu tipa ono, dokumentaciju, fotografije, iz priča da si znao, informacije? Nisam znao imena. Nisam znao imena. Znao sam da, znaš, sigurno logično je da postoji familija tamo, ono. Da, da. Mislim, da i mene, imao sam Mahinderove pasoše koje imam i dan danas, malajske i Federation of Malaya. Da, imao i singapurske državljanstvo i malezijsko. To sam imao, to je stvari, to je tata držao ovaj, kod njega, ali to je u kući bilo. I to je manje više to, nekoliko fotografija, kad je on bio ovde, Mahinder na Kalemegdanu i to. Aha, bio je ovde. Bio u Beogradu, da, par puta. I manje više je to. I sad onda 2015. nas oni zovu, krajem 2015. nas zovu na kao reunion, okupljanje. Aha. U Kuala Lumpur. I onda smo januar 2016. 5 dana smo bili samo oko Božića tamo. I kako je to iskustvo bilo? Pa znaš šta, prvi put, iskreno, evo, sad mi je bilo baš lepo i neko baš sam mogao da dublje upoznam malo te ljude. A prvi put sam se osjećao depersonalizovano skroz. Šta to znači? Pa to znači da kao da se nekom drugom dešava. Aha, znaš, okay. Naš on osjećaj, ono, ko da ko da neko gleda, ko da si iza i gledaš sebe. Jasno, da. Kao da, jer kao mi smo sleteli tamo, prvo ovde minus, tamo 35 stepeni, vlažnost 300%, upoznaješ u toku dana ono, dva strica dnevno. Jasno. Dva strica i po 5 burazira i sestara dnevno. I to ne može mozak da procesuira. Ne, uopšte, da. Nema šanse. I onda smo još imali taj neki reunion u tom nekom njihovom, zove se Royal Lake Club, kako to na srpski prevesti, kraljevski klub. Da. Na jezeru. Gde je došlo sad zbog nas zapravo. Je došlo jedno 100 ljudi tu iz familije. Okej. I sve si ih upoznao u istom danu. Ono, pa to je, da, to je nemoguće. Pritom na 5 dana sam došao.
to je nemoguće. Ali sam uspeo da pohvatam manje više na, ove kao bar iz te kuće u kojoj smo odseli. I sad, nakon toga, sam krenuo da razmišljam o budućem projektu i kako bi zapravo bilo jako zanimljivo rekonstruisati njegov život na Hinderu. Između ostalog i ta ideja pre nego što je on otišao u Britaniju. Tako da sam sad išao tamo na 3 nedelje da malo bolje upoznam sve i da vidim ko je tamo uopšte željan i voljan da možda sarađujemo, da mi pomogne na neki način. Išao sam u Tanjung Rambutan. Da. Išao sam na sva ta mesta gde je pradeda imao, gde je radio po poštama. A, znači obilazio si sve te pošte? Da. Postoji i dalje. Samo što su urušene onako. Postoji ta u kojoj se Mahinder rodio zapravo, iz koje iz bolnice došao tamo. Jel funkcioniš ili sam urušen? Ne. Postoji kao zgrada, ali je zarasla ono. Da, obraslo sve. Rastinje, obraslo sve, ali sam snimio sam. A znači ti si poštao sa kamerom i sve? Pošto sam, da. Koju kameru koristiš? Ne, pošto sam sa ponosan stativ, ponosam Zoom, snimač za zvuk i ponosam iPhone 11 Pro Max da snimam, okay. 4K. Mislim, ovo je za istraživanje, nije još počeo film da se snima. Jasno. Tako da u ovoj turi sam obišao ta mesta. Obišao sam tih nekoliko mesta gde su bile te porodične kuće nakon toga i upoznao sam opet to, 2-3 dnevno, samo kad je 20 dana, onda je lakše. Onda je lakše, da. Ima si priliku i da se povežeš i da osjetiš nešto, da. Pa da. A nekako na kraju krajeva shvatiš da ono, da su neke stvari univerzalne i manje više iste. Kao na primjer? Pa šta znam, način na koji funkcionišu venčanja u hramovima. Mm-hmm. Bio si na venčanju? Pa nisam bio, ali su mi pričali, jer sad od jednog strica, znači brat od strica, od tog Amana, se ženio u julu, pa su me zvali opet sad na svadbu. Ali, pa to kao ako se, ne znam, plaća se sveštenik, to jest ne sveštenik, nego kako se zove ta osoba tamo, jel? Bio sam u hramu njihovom. U hramu koji, njihov hram se zove Gurdvara. I bio sam na tim njihovim, pošto se zadesilo da smo bili tamo za vreme njihove nove godine. Uh-huh. Kad je njima nova godina? Njima je nova godina, to je bio, sad ću te slažem, Vaisaki je nova godina. Da je to bio 14. na 15. april. Okej. Okay. I tad se ide u hram i tada 3 dana bez prestanka se čita ta njihova sveta knjiga. Aha, okej. Okay. A oni su verujući prilično tamo i praktikuju ili... Pa kako ko? Starije generacije više. Da. Mlađi ne. A tvoja porodica? Ali, pa ne toliko. Zapravo, cela ta ekipa od 4 do 7, znači Mahinder, njegov brat, taj Harnam, Gurmuk i još jedan su, oni su, to su mi pričali sad tamo, oni su u jednom trenutku poskidali turbane. Aha, okej. Okay. Krajem 50-ih to. Poskidali su turbane i tačno vidiš u fotografijama porodičnim, recimo 40-te, svi s turbanima, kraj 50-ih, 60-ih, ono, kola, zezanje, nema turbana, nema. Da, to je kad je krenula hippie kultura. Pa da, manje više. Da, sad je, znaš, zanimljivo je razmišljati o tome kako se taj pokret razvio zapravo u azijskim zemljama. Jer kad posmetraš muzičke fenomene koje ja volim da pratim, svašta se tu zanimljivo dešavalo. Posebno kada posmetraš jugoistočnu Aziju, kada posmetraš Tajland, Kambodžu, Vijetnam, Laos, naše okolne zemlje, ti kad vidiš kako je prisustvo američkih vojnih baza u Kambodži, u Vijetnamu, kako je uticala na menjanje kulture. Da ne govorimo o ratnim sukobima, ne govorimo o oslobađanjima od francuskih, britanskih kolonija, ovoga onoga, ali francuske kolonije su tamo bile doduše dominantne, van Tajlanda, Tajland nije bio kolonializovan nikad, ali recimo klinci su hvatali, na primer, naš tih 60. godina su hvatali frekvencije američkih baza i radiostanica na svojim radio uređajima. Znaš, i onda su upliv svog ono, lokalnog melosa, jel te imali strahovit uticaj
ono surf rocka i psychedelic rocka, ono Beach Boysa i te kalifornijske muzike 60-ih godina, naš krajem 60-ih godina, koja je vrlo zanimljivo onda uticala na kreiranje njihovog kulturnog nasleđa, tih dece tadašnje, a potom ono kasnije ozbiljnih muzičara, i ti kad čuješ te utice, to strahovito dobro zvuči. Ono, recimo, treba, mogu ljudima preporučiti da poslušaju, recimo, Kun Narin, Electric Pin Band, tajlandski, koji svira tajlandsku psihodeličnu muziku pod uticajem upravo ono tog psychedelic surf rocka. Znači, ima ono Khmer muzika, kambođanska, ima jako puno uticaja. Poslušajte kambođanski surf rock, ono svašta će da vam izađe, vrlo zanimljivo, znaš, i onda me sad zanima, i onda vidiš, i onda kada uđeš kroz muziku, uđeš i u njihovu modu, vidiš te muzičare, više kako su se oblačili, i vidiš te utice, i vrlo je zanimljiva ta interpretacija zapadne kulture ovaj, kod njih, posebno u tom periodu, i vidiš koliko su progresivni ljudi bili, masovno su odbacivali ovaj, te stege tradicionalnih odnosa i uređenja koje su do tad važilo u društvima, mnogi mladi 60-ih godina u tom periodu, u tim delovima sveta. Slično kao i ovde na neki način, čini mi se. S tim naravno da postoje ključne razlike, ali je vrlo zanimljivo posmatrati ceo taj tok. Sad ne znam, znaš, kako to izgleda iz tvog ugla kada posmataš te fotografije, kad su oni odbacili turbane, jesu li bili osuđivani, jel, kakve su društvene okolnosti uređenja bila tog vremena? Pa nisu, u stvari, ovaj Harnam, brat, koji je živ i dalje, on je dobio stipendiju neku, zapravo, iz hrama tog, Okay. Da ide u Singapur, i u međuvremenu, dok je to trajalo, on je skinuo turban, i kad se vratio bez turbana, su mu zapretili da će da mu povuku tu stipendiju. Aha. Ali nije to sad Bog zna kakva kazna, znaš. Jasno. Ali ovi ostali, mislim da nisu imali, pa ne, nemaš ti, mislim, ti dan danas nisi obavezi da to nosiš, naravno. Mislim da je, jer pazi, Malezija je 57. Proglasila nezavisnost, to jest postala nezavisna zemlja. Od britanske imperije. Nisu imali, iz onog što su oni meni pričali, nisu imali neke... A reci mi, jel ti član porodica svi govore engleski jezik? Svi, pa oni međusobno na engleskom pričaju. Međusobno, to znam. Kao, znači, onda, što znači da si onda imao da leko lakšavajući okolnost u komunikaciji, odlasku tamo, i kad si prvom susretu mogao si da komuniciraš zapravo sa svima njima. Ne, svi savršeno pričaju engleski i znaju i panđabi, jel? Ali međusobno, čak i kad nema gostiju, oni pričaju na engleskom. A koje su ti bili najveći ono kulturološki šokovi ili kao stvari oko koje ste niste razumeli ili reference koje uzajamno niste kapirali? Sigurno je bilo svega i svačega to. Pa, dobro, ovo je trivija potpuna. Znaš ovaj spam iz Monty Python? Znaš kako je nastala reč spam? Kako je nastala reč spam? Za spam mail. Pa spam je neke kao meso neko da. U pakovanju. Pa imaš onaj klip Monty Pythona gde oni stalno ponavljaju spam, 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 i to je neki, ja mislim, začetak ideje o spamovanju, o reči spam. Okay. Pa ja sam otišao u supermarket i vidio to i oduševio se i kupio kao suvenir. To nisam mogao da objasnim. Ona je ujna moja, to je strina, Harnamova žena, je mislila da ja nisam zadovoljan hranom koju mi oni daju, pa da kupujem, razumeš, da jedem potajno konzerve, ono, spama. Da. Ali kulturološki, u kom smislu misliš, kao neke velike nesporazume ili ovako? Pa znaš kako, kada se sretneš sa ljudima iz drugačije kulture, znaš, koja je značajno drugačija, znači koja je imala paralelnu istoriju na mnogo nivoa, van kolonijalizma zbog kojeg se dešavale stvari koje se dešavale, ali van tih kolonijalističkih odnosa, oni imaju svoje paralelne prošlosti, paralelne istorije, jezik, kulturu, nasleđe, sve, jel te? Koji u velikoj meri kreiraju njihov identitet. I sada
znaš, mi kada otputujemo u neku zemlju kao turisti ili kao ili poslom ili kod prijatelja ili šta god, ti se sudariš s tom kulturom, ali na jednom nivou, znaš, nisu tebi zapravo otvorena vrata te kulture, nisu zaista. Ne. Znači ti možda provedeš 50 godina živeći tamo, nikada ti neće biti otvorena vrata. Ali ako si član porodice, koji isto tako nemaš nikakvog iskustva, jel te? Isto tako dolaziš i podjednako iz drugačije kulture i nemaš puno dodirnih tačaka, možda nikakvu dodirnu tačku, ali eto, spletom okolnosti si član porodice. I onda odlaze da upoznaju člana porodice, odlaziš kao da te upoznaju kao člana porodice. Onda se tebi otvaraju vrata i dobiješ automatski pristup, jel te, nečemu što kao turista ne bi nikad doživeo. Tako je. Ja, znaš, nikad ne bi doživeo. Ali ti kada uđeš tako duboko u startu, sve je strano, sve je drugačije, sve je, znaš, kao s jedne strane ste porodica, s druge strane ste potpuni stranci. Tako je, tako je. I postoji jaz, jedan veliki, ono, koji ne znaš kako da premostiš. Kao krv ste, porodica ste, ali se ne poznajete. Ne, to je tačno. To je... I onda se tu sigurno desi sva. Posebno, ako recimo, znaš, još bi dodatna problem bio ako, na primjer, ne govore jezik. Recimo da dolazi iz kulture koja ne govori engleski. No. Znaš, kao šta bi onda tek radio? Kao sedite i ćutite u prostoriji, znaš. Da. Ali dobro, ono, ali opet, kao sigurno su se tu onda dešavale stvari koje nose, koje pokazuju, ono, kontraste u kulturama. Znaš, koje su morali se premosti na neki način. Ok, za prvih 5 dana tada sigurno možda vjerojatno nisi ni stigo, ono. Proveli ste vreme nekim, ono, uljudnim ljubaznostima, nekoj moralnoj mimikri, ono šta god, ali kao sad kad si bio 3 nedelje, sigurno su se dešavale neke stvari. Pa, znaš šta je recimo meni, ne znam da li zadovoljavajući odgovor, ali ono na što mi je trebalo vremena da se naviknem je što oni skoro svi imaju poslugu. A, da. To mi je bilo onako... To u Indiji baš živi, da. Te kaste su i dalje strašnjaki. Ali ne, oni nisu kaste u pitanju. Ne, ovo su preko agencije. Imaš radnike sa Filipina i iz Indonezije najviše. Mm. Koji se prijavljuju za posao. I onda je njihov posao da kuvaju. Da. Da kuvaju, da uređuju baštu, da čiste. I žive sa tim ljudima. Tako da... U toj kući imaš 2 sobe u kojima živi... jedna devojka iz Filipina i njen muž koji je iz Pakistana i njihovo 2 dece malo. Mm. Pazi, nisu oni tu zarobljeni, Bože sačuvaj, to jasne, je posao, razumeš? Jasno. Ali mi je to mi je bilo nešto što mi je nekako ne mogu ti objasnim do kraja, ali neku neprijatnost mi je izazivalo. Nelagodu, pa sam se trudio da ja kuvam k sebi kafu, znaš, da ne znam, pravim tost, ja da nekako da ne cimam te ljude, znaš, iako oni kao to im je posao, znaš, oni su legalno tu, papiri, radna viza, sve. Mm. Ali u skoro svakoj kući u kojoj sam bio, bar jedna osoba radi i živi. Da. Tu. To je bilo, to je onako... To je nešto što... Kako su oni tebe pravili? Kako su oni tebe posmatrali? Ono, koliko oni znaju o ovome ovde? Koliko ih je interesovalo? Da li planiraju da dođu? Pa planiraju ovi... Planira... Mlađi kao. Mlađi hoće. A pazi, većina tih mlađih koji su naše, moje ili tvoje godište, pa i mlađi od nas... uglavnom ili studiraju u Britaniji već. Tako da im je to blizu pa će da dođu ovim. Oni su pravi Englezi. Da. Ali ovaj, neki, znaš, neki znaju mnogo, a neki ne znaju, misle da smo deo Rusije, na primjer. Da. Kao većina sveta kad pomeneš, da. Da smo deo, da je pokrena u Rusiji ili da je, ne znam... Ili jednostavno ne znaju uopšte. Ne? Da. Ali znaš koga svi znaju? Neverovatno. Đokovića i Jokić. Ali bukvalno svi. Da. Bukvalno svi. Znaš, i stariji ljudi. Svi znaju. Da. A bio je taj jedan lik koji je radio za vojsku njihovu, sad je u penziji. On je, porodični odnosi, veze, on je od... Zet mog strica.
Evo španska serija počinje. Zet svog strica, ok? Možda je rodila dete, a ne seća se. Ok, zet svog strica, da. Dobro. Da. Pa on je radio u vojsci dosta dugo, u Ministarstvu odbrane, i on je znao sve, čoveče. Sve, sve, sve. I o raspadu Jugoslavije, i sada u Srbiji, i o pitanju Kosova, sve, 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 sve. Neverovatno. Da, da, da. A mislim, to mu je deo posla, verovatno, znaš. Pa da, ali opet treba pokriti ceo svet i znati o naš različitim regionima i zemljama i kulturama i kao njihovim unutrašnjim previranjima, političkim situacijama, diplomatskim odnosima. Znaš, ono, i svakako imaš prioritete, ono što je iz tvog nekog kulturnog prostora i ono što tebe direktno dotiče unutar tvog nekakvog, ono, regiona, geografije i što ti ja znam, tu znaš najbolje, pa onda što znaš, se prstenovi se šire, što je kultura i značaj za tvoj svakodnevni život manji, znaš, manje interesovanja, znaš, koliko njima zavisi svakodnevni život od pitanja Kosova, na primjer, mislim, sigurno je daleko od čega, ali činjenica da zna, govori jako puno o čoveku, ne nužno samo o delatnosti koju obavlja. Da, ne o prirodi posla, samo hoću da kažem. Tako da to, znaš, manji broj ljudi zna onako dosta o Srbiji. Jesi ti zainteresuo da naučiš jezik van engleskog? Pa, to si stariji, sve teže, ne? Pa jeste, znaš, znam. Kako si, ono, to treba učiti kad si baš klinac. Ali jesam. Bar neke osnovne, ono, basic, kako se to kaže, prvi nivo. Da, a reci mi, i sad, kako planiraš realizaciju filma? Kada planiraš da si... Na koji način bi ti to snimao? Pa sad se prijavit ćemo se na konkurs za debitanski. Mm-hmm. Pošto smo dobili kintu za za razvoj scenarija, za razvoj projekta. Znaš kako to ide u konkursima? Nemam pojma, ispričaj mi. Prvi krug ti je, či prijavljaš se za razvoj scenarija. To je kad imaš samo ideju napisanu, ne znam, kao u vidu treatmenta ili sinopsisa. Okay, da. I onda ako dobiješ pare za to, onda dobiješ pare da pišeš scenariju i imaš dužnost da u roku od valjda 6 mjeseci pošalješ gotov scenariju. Onda... A čekaj, ali kao pomoću pri razvoju scenarija je samo finansijska stvar, ili ima i ono kao, e, ovo su ljudi koji umeju da razviju scenariju, napišu scenariju, da ti pomognu kako ti to da uradiš? Ne, ti dobiješ pare koje možeš da trošiš na šta god hoćeš za razvoj scenariju. Mhm. Ali to je to, dobiješ kintu samo. Bude konkurs, prijavi se, ne znam, 100 projekata, 5-6 dobije pare. Okay. Onda je, kad završiš scenariju, onda je konkurs za razvoj projekta gde se prijavljuješ sa scenarijom. Okay. Sa scenarijem. I taj konkurs služi da ti dobiješ... Još para. Još para, ali za istraživanje, ne za snimanje. A, koje se troši za ono, ne znam, istraživanje lokacija. I avionske karte. Avionske, ovdješ. Tako je, karte... Da, transport, smeštaj, kastinzi, upoznavanje ili intervjuisanje likova, hard diskovi, da, razumeš, sve jasne, te stvari. Jasno. Skupljenje nekog arhivskog materijala i što to. Dobro. Sve. I sad mi smo dobili te dve prve faze. A, okay. Treća faza ti je produkcija. I sad, to je glavna faza. Sad se prijavljamo za produkciju. I ti kad dobiješ pare za produkciju ovde, onda možeš da tražiš pare i u zemljama sa kojima imaš koprodukciju. Znači, mi za sad imamo Srbiju i Francusku samo, ali ti ne možeš da tražiš pare dok ne dobiješ pare u Srbiji. U matičnoj zemlji, da. Tako da sad je konkurs, ja nisam siguran tačno, ali... A koliko vama para treba za realizaciju na tog projekta? Recimo, ako bi ti morao da radiš jedan dobar deo priče, bi bio tamo. I tamo, i u Britaniji, i ovde. Znaš, a kolika bi velika ekipa bila, da. Barem vas troje? Maj više. Pa da, kažem, to je onaki kostur, skeleton, ono kao skeletor, kao bi bio 3 osobe, ali moralo bi više svakako. I to je ono, plati svakome avionske karte, plati svakome vize, posebno u Engleskoj, plati svakome smeštaj, hranu, znaš, u Engleskoj da ne govorim, ne znam kako su cene tamo u Maleziji. Pa približno ovde naši. Koja je malezijska valuta? Ringgit. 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 To znači, to je stara reč koja znači porubljen. Tako, kao zupčanik, kako se to kaže? Kad je nešto kao
Zato što su ti stari neki španski novčići koji su dolazili do njih nisu bili pravilnog oblika. Aha, okay. Nego su bili kao izrezbareni onako, da, da, znaš. I onda su po njima, to je kao ringit. Jer je takav oblik, nije okrugao nego... Da, aha, okej, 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 okej. Dobro, da, zanimljivo, da. Ovaj, i recimo, naš, koliko, koja je procena, koliko bi vama novca trebalo, koliko novca bi trebalo, koliko si planirao što da boravite tamo, koliko bi ti trebalo vremena da snimiš sve to? Pa treba mi dosta, pazi, jer po sada po ovom tekstu, ovaj film je na neki način igrano dokumentarni film. Aha. Jer ti imaš, u scenariju je zapravo jedan manji deo je dokumentarni skroz, znači nekih 30% možda. Gde se Mahinderov život rekonstruiše. Mm-hmm. A u igranom delu se ono što se sazna o njemu u tom dokumentarnom delu, od toga se pravi lik u igranom. I njegove osobine koje saznajemo i njegov život koji saznajemo se aktualizuje u sadašnje dobe. Aha, tako okay. Da to je neka kao vrsta igrano dokumentarnog filma u kojoj kroz kao da imaš dva ogledala, jel? Mm. Kroz tu dokumentarnu celinu gradimo lik u igranom delu. Je li to umetnička odluka ili je s druge strane prouzrokovana možda nekom nužnošću nepostojanja jasne dinamike ili arhivske građe koje bi mogla se koristiti? Ne, umetnička odluka, apsolutno. Mm-hmm. Zato što je jedna od pointi tog filma je, pošto ja njega nikad nisam upoznao, on je umro 74. ja sam rođen 88. Ideja je da se bar na ovaj način sretnemo, da. Aha, u fikciji. Znači, onda ćeš ti da budeš participativan deo ono filma, znači hoćemo videti tebe. Vidjet ćete me, da. Pa to, vidjet ćemo tebe u filmu koji nas vodiš kroz tu priču. Da, s tim što u jednom trenutku, mislim sad ovo je dosta složen i tekst, ili, u jednom trenutku taj lik reditelja prelazi iz dokumentarnog dela u fiktivni. Onda tako se upoznajemo mi. Znaš, onda imamo susret, imamo zanimljiv susret koji nikad nismo imali. Da. Znaš, u kojem ti zapravo odmotavaš klub koji saznaješ i o njemu i o sebi. Pa ne, više on kao da saznaje, ali i ja, naravno. Zanimljivo, da. Nema puno takvih priča zapravo. Posebno nema puno takvih filmova koji se bave tim spajanjem kultura na tom nivou s ovih prostora. Znači, ima tih priča u zemljama koji imaju veći diverzitet, naravno, u populaciji, ali ovde gde je prilično homogeno društvo, nema puno takvih priča, pa mi je to vrlo zanimljivo. Znaš, da će se jedna takva priča ispričati. Ajde, saznamo nešto malo više, jel te, o Maleziji. No. Znaš, nije baš da imamo puno motiva i sadržaja da učimo više o tim zemljama, posebno zemljama Azije, jugoistočne Azije, pre svega. Ne. Na samom Belduksu, kad već govorimo, da se vratimo malo na jedan od razloga da. Zašto si tu. Kao umetnički direktor Belduksa koji počinje nešto uskoro. 10. maja. Upa, to je sad, čoveče, da. Šta nas čeka tamo? 10. maja otvaranje, na otvaranju će biti Mladenov film. Još jedno proleće. Još jedno proleće, odlično. Doma omladine. Eto, ljudi su me masovno pitali gde mogu da odgledaju film o Varioli Veri. To je film, da, o sastavljenju, reku si već, od arhivskog materijala, 72. znači epidemija Variole. Narator je Zoran Radovanović, koji je bio tu gost kod tebe, tako da tu sad nema šta mnogo da, u stvari, znaju već vjerojatno. Ljudi, to je odličan je taj film. Zapravo odličan je film, zato što te nekako iz kao testimonijal je negde i zapravo iz ugla aktera i svedoka i to je jedno od ključnih osoba celokupno tog događaja vodi od nultog do posljednjeg dana Variole Vere kroz ono strahovite arhivske snimke koji prikazuju to na jedan baš onako vrlo eksplicitan način i sviđa mi se kako je tu, baš mi se dopalo kako je tu urađeno, zato što ono, prilično autentično, tačno i i slikovito u smislu da je jasno prenešena negde i atmosfera i duh vremena i ono celokupan ono
istorija događaja tog na više nivoa od samog narativa, što mi se svidilo. Jako dobro urađen film. Dakle, sad će biti na Veldoksu. Tako je, to je otvaranje. Eto, mogu da gledaju na otvaranju taj film. Na zatvaranju imamo film o pokojnom Gru, Dalibor Andonov. E, odlično. Ovi, Gru je tu se zove. Mm. To će biti 17. Znači, festival traje od 10. do 17. Imamo, kao i uvek, jeli, sto do 105 filmova. Imamo mnogo gostiju iz inostranstva, imamo Beldox Industry program koji je odvojen od ovog programa festivalskog, koji se zapravo služi nastajanju novih filmova. Unutar industrija imamo Beldox Pitching Forum, gde ljudi sa poluzavršenim ili nezavršenim projektima dolaze da predstavljaju svoje projekte profesionalcima. A gde možemo mi koji samo imamo ideje u glavi da dođemo i predstavimo nekome nešto? Da. Napravit ćemo. Napravit ćemo nešto za ove koji imaju samo ideje u glavi koji bi da predstave nekome i da im onda neko drugi pomogne da urade bilo šta s time. I imamo što se tiče, eto, pa ne sad... Da ne preterujemo sa brojem filmova, ali sa najavama. Imamo, izdvojio bi recimo Super 8 Years, godina Super osmice, to je film od Nobelovke Annie Ernaux, koji je sastavljen od arhivskog materijala njene porodice. Super, sve na Super osmice, na prepostavljam. 62. do 8 godina njene porodice. Imamo film Mariupolis 2. Ne znam da si ispratio to, reditelj Mantas Kvedrevičius, litvanski reditelj je, koji je dobio 2011. Grand Prix Beldoksa zapravo, je stradao, ubijen je u Mariupolisu, u Mariupolju, prošle godine, kad je, pa pri samom početku rata. I onda smo prošle godine napravili komemoraciju i pustili smo taj prvi deo njegov, Mariupolis 1, a umeđu vremenu je od tih njegovih posljednjih dana u Mariupolju, onog što je snimao, je posthumno je izmontiran ili napravljen film Mariupolis 2, koji ćemo također prikazati na festivalu. Jer on je bio jedan od prijatelja festivala zapravo. Jasno, jasno. To je onako baš tragično, tragedija velika što se desilo. A s druge strane, problem sa dokumentarnim filmom je takođe što veliki deo, posebno domaće produkcije i tih nezavisnih evropskih i tako dalje produkcija, jeste što oni uglavnom imaju festivalske živote. Znaš, mahom. Vrlo retko ćemo vidjeti bioskopske projekcije bilo kog dokumentarnog filma, pa čak i Oskarovaca, na kraju krajeva ne vidiš ih u bioskopima. Oni obično završavaju nekim streaming platformama, ali to su samo ovi najpoznatiji, najkomercijalniji. Sudbina velikog broja ovih filmova kojima govorimo je, nažalost, uglavnom festivalska i publika retko kada ima gde da ih vidi. Eto, Miletu Rajlić, druge strana svega, ima da se vidi na HBO, ali Mladena Kovačevića nema nigde, tebe nema nigde, ovih filmova ima nema nigde. Ima Rampart da se vidi na, ko hoće, na Cineseum platformi. Ima nekoliko domaćih dokumentarnih filmova tamo, ali činjenica, upravo si skroz, Rampart je išao 4 dana u DKC-u nakon premijere na FAF-u, da. I to je to. To je to. I to je opet za neku usku beogradsku publiku koja ima naviku uopšte da ode na DKC da se raspita šta se dešava da bi ta 4 dana uhvatili. Što je isto kao kada mi je Mila bila ovde sa Labudović Reelsima, jel te, sa non-alignment, dakle sa nesvrstanima i sa alžirskim oslobodilačkim ratom. To je 7-8 dana, koliko znam, bilo ovde u DKC-u. Ko je ukačio tada, ukačio je, ko nije ukačio... nema gde da vidi. Pa to je tačno, to jeste jedan od većih problema. I to jeste stvar za koju se treba boriti na neki način. Ja mislim da bi sad sami festivali poput Beldoksa ili ne znam šta imamo još, onih 7 veličanstvenih ili ne znam šta sve postoji. Slobodna zona, na primjer, i tako dalje. Da bi trebalo da imaju svoje platforme ili mogućnost barem da na svojim platformama, naprave platforme na kojima oni festivali, filmovi koji se pojavljaju na njihovim festivalima u toku te godine ili prethodnih godina mogu da se gledaju dalje.
Pa dobro, mi imamo neke filmove koje smo uzeli u distribuciju prethodnih 5, 6, 7, 8 godina na koje polažemo da prvo prava za distribuciju, tako da imamo sobstveni taj bih rekao. Znaš, najviše, da, a najviše bih volao kada bi bili zapravo neki regionalni, domaći filmovi koji bi mogli da se gledaju. Znaš, da ne mora sad baš da se cimamo i da ono, ajde, možda su to i skupa prava i šta ti ja znam i ko zna koliko komplikovano da sad ti uzmeš aktuelne međunarodne dokumentarne filmove, posebno ove koji su odjeknuli malo glasnije, koji verovatno žive i dalje festivalske živote, da ti sad imaš njih na platformi. Ko zna koliko je to komplikovano, a verovatno i potencijalno skupo. Ali s druge strane, regionalni dokumentarni filmovi koji mislim da su veoma važni, koji ih ima i ovaj, a koji opet s druge strane retko ko može ima priliku i da vidi. Da bi njih recimo trebalo nekako objediniti na nekim platformama ili napraviti mogućnost da publika može da ih vidi. Pa, ili jednostavno imati, u Zagrebu imaš neki doku kino. Mm-hmm. To je zanimljivo, recimo. Bioskop samo za dokumentarni film. Znaš. U kojem, sad to je nemoguće stvoriti preko noći, znaš. Jasno, da. Ali, mislim da postojanje tako nekog bioskopa ili mesta na kojem bi se cele godine puštali samo dokumentarni filmovi, neki iz, znaš, što kaže za prava, pa mislim neke je nemoguće dobiti jeftino, ono. Neke ne bi mogao ni da dobiješ, jel? Ali mnoge bi, verovatno. Pogotovo iz regije, pogotovo iz to bivše Jugoslavije prostora. Pa da. Ja bih to baš... Tako da to je možda neki... ne znam, to je zanimljiv put. Ne znam da li Kinoteka ima neke opcije, ono, šta tamo može. Pa nema, Kinoteka ima svoj program. Pa da, ima svoj program, ali opet bi mogli, znaš, sad, znaš kao kada bi ti sad želeo da sedneš da pogledaš sve filmove Želimira Žilnika, da to možeš da uradiš. Nigde. To ti kažemo. Mislim, imaš da čekaš da neki festival napravi retrospektivu kompletnu i to. Imaš ono... Da. Ali, znaš... Ali to nije slučaj samo sa dokumentarnim, to je slučaj sa igranim filmom. Dobro, domaće igrane filmove, mislim da do sada je prošlo vreme DVD-eva i Blu-ray-eva, ono. Da, imao si mogućnost da imaš ono, kolekciju, ne? Pa ne znam šta je sada sa tim, gde te može sada se gleda. Nemam predstavu, zaista. Osim, kada prođe fest ili kad prođu to, da kad prođu ti festivali veliki na koje, znaš, iz ovih ili onih razloga neko može ili ne može da dođe i kao želiš da pogledaš film, gde će ga gledaš? A vrlo mali broj njih i dalje od svih tih opet ima bioskopske projekcije. Pa ako misliš na bioskope kao takve, da, ali mislim na internetu sigurno, na VOD platformama sigurno, pogotovo igranje filmovi. Dobro. Zašto svi kače filmove na Vimeo? Šta je fora kod Vimea? Znaš kao, zašto kad god dobijem zato film... Zato što nekako je YouTube ne deluje profesionalno. Znaš. Ba, ja iz svog iskustva. YouTube je nekako više, ja ga tako percipiram, bar kao neki svaštaru neku na kojoj možda nađeš fenomenalne stvari. Ali ako bi okačio svoj film tu, nekako bi mi... Znaš, ja stvarno ne znam u čemu je fora. Ti možeš isto tako da ga zaključaš, može bude pod šifrom na isti način kao na Vimeo. Sve je isto potpuno. Pa nekako i do dizajna, ne? I do kao zašto sad svi dojma. Kao reditelji to kad hoće da imaju, znaš, imaju te svoje zaključene filme koje su za novinare, za... žirije, za ovo, za ono, svi uvek idu na Vimeo link. I onda idu, kucaš password i kao gledaš. Imaš i Festival Scope. Festival Scope, to je nešto drugo, da. Mislim, možeš da šalješ pozivnice ljudima da gledaju i sa Festival Scope-a. Da. Gledao sam samo sa Vimeo, da. Da, gledao sam i na to, tu sam gledao. Pa tu sam, ja mislim, gledao Mladena Kovačevića, ili tako nešto, da. Naš. Ali, kada smo radili sa Sarajevo Film Festivalom, pa onda kad smo se pripremali za intervjue, onda sam dobio od njih pristup, pa ima filmove koje možeš, koje ne možeš da gledaš. Ali ono, baš me zanima, pošto nisam do sad nikad dobio YouTube link, ni od koga. Ne, desi se, pazi, mi za Beldox, mi funkcionišemo tako što imaš festivale koji biraju filmove po prijavama, imaš festivale koji biraju filmove po pozivu. Nemaš ono, open call, nego samo selektori putuju, gledaju i naprave program i onda pozovu filmove.
ali mi radimo nešto između, jer mi imamo prijave preko Film Freeway, a to je platforma na kojoj se registruješ sa sopstvenim filmom, ostaviš link ili ostaviš video, popuniš podatke o filmu i, yeah. onda je taj film u bazi tvoj i ti kao reditelj ili kao sales agent ili kao producent biraš, imaš padajući meni sa listom gomilom festivala na koje možda prijaviš taj film. Mm-hmm. Znači to je filmfreeway.com. I mi imamo saradnju sa Film Freewayom. Dakle, mi godišnje dobijemo preko Film Freewaya oko, sad smo dobili oko 800 filmova. Mm-hmm. Koje treba pogledati sve, naravno. I sad od tih 800, recimo, ajde kažem, 750 je Vimeo, da, a 50 YouTube možda. Aha, okay. Zanimljivo ti je pitanje, ali ne mogu da ti dam precizniji odgovor, sem da meni YouTube nekako nešto što mi je vezano više za ono, znaš, kao spektar neverovatnih stvari koje možda nađeš tu, ali ne za posao kao tako. Da. No, zrek se na meni je baš vezan za posao. Pa dobro, da. Ali dobro, razumijem te. A znaš, možda je to negde samo po inerciji krenulo svoje vremeno i onda ostalo tako. Zapatilo se. Da. Ko zna. Ali mi je zanimljivo takođe da je YouTube toliko velika platforma da nema konkurentsku platformu. Znači, ako ti hoćeš da kačiš svoj video sadržaj koji praviš poput, recimo, ne znam, ovog podcasta na nekoj drugoj, gledanost nula. Ćao. Znači, YouTube nema konkurenciju. Sve na ovom svetu ima konkurenciju. Hleb da praviš, imaš konkurenciju. Čaše, šolje, ne znam, video, audio, opremu, čime god da se baviš, dušeke da proizvodiš. Sve na ovom svetu ima ozbiljnu konkurenciju. Ali video platforma kao pa, YouTube nema i to je to. Američka košarkaška reprezentacija. Šta? Pa teško da ima konkurenta. A o tome ne znam ništa, to, znaš, ne pratim da bih, dovoljno da bih znao, znaš. Ali igra se košarka svuda, ono. Ne, naravno, znam se, ali da. I igra se i značajno se gleda i prati koliko znam, znaš, sad, ali sad koliko je to u poređenju sa NBA-om, nemam pojma. Ali pretpostavljam da si u pravu. Aj, verovat ću ti na reč. Dobro, hvala ti puno. Hvala tebi puno. Hvala ti puno što si bio, dakle, Beldox nam sledi, pogledajte šta ima, pa ukoliko možete, dođete, pogledajte. A ako ne pronađete nigde jedan od ovih filmova nigde, torrenti su tu. Ma da, ovi dokumentarni filmovi teško da postoji na torrentima. To je ono što je isto tragična sudbina. Kad god sam hteo neki dobar dokumentarni film da skinem, to uglavnom, ako nije dobilo Oscara ili nešto, teško ćeš dobiti naći na torrentima. Mora da osvoji neku baš značajnu nagradu da se o njemu govori da bi se našao i na torrentima. I onda si negde malo ono u milosti i nemilosti toga da li će ti se ponuditi neka opcija negde da pogledaš taj film. Tako da iskoristite priliku kad je već imate i da idete i pogledate bioskopsku projekciju onako kako valja. To je to. Hvala ti. Hvala tebi. Stigli smo do kraja. Vidimo se. Ćao. Hmm.